Ove nedelje pred vama je možda najbrža epizoda Pojačala, mada pored Srđana teško je reći da neko može da bude brži. Uglavnom, nakon dosta dogovaranja, Marko Obradović Edge je bio moj gost i pričali smo o njegovom veoma neobičnom ličnom profesionalnom putu, jer neko ko je želeo da bude mađioničar, bio je to jedno duže vreme i to mu je jako dobro išlo, a onda se to zapravo pretvorilo kroz različite pojavne oblike u to da je danas on jedna multimedijalna ličnost koja radi najrazličitije moguće stvari, ali u svemu tome postoji neka poveznica i to nešto što njega čini karakterističnim, a to je da su stvari malo prenaglašene, malo jače, malo luđe nego što je negde uobičajeno. Prošao je on i vrlo jedan standardni put, ali je sve te stvari ipak na kraju dana radio na svoj način i iako se možda ne slažem uvek sa svakom stvari koju je radio i stilom koji je u različitim fazama svoje karijere promovisao, ne postoji ništa što je više on od svega onoga što je radio kroz ceo svoj život. Uživajte. Realizaciju ove epizode Pojačala podržala je kompanija Epson. Epson je već više od 20 godina vodeći svetski proizvođač projektora i štampača za sve namene, od onih kućnih do profesionalnih. Posebno vam skrećemo pažnju na aktualnu ponudu Epson Business štampača. Naime, ukoliko je došlo vreme da kupujete štampače za vaše poslovne potrebe ili da zanovite trenutnu flotu štampača koju imate, obavezno istražite koja to sve rešenja Epson nudi, jer pored zaista sjajnih štampača koji vam nude besprekoran kvalitet otiska, mnogo manju potrošnju električne energije, mnogo manje otpada generisanog u procesu, uz Epson rešenje uvek dobijete i celu paletu softvera koja se kod drugih proizvođača doplaćuje, a ovde dolazi besplatno za sve njihove korisnike. Za više informacija pogledajte businessprint.com, piše se onako kako se izgovara. Hvala vam. Novi partner našeg podcasta je advokatska kancelarija OC Law iz Chicaga. Da li imate nedoumicu u vezi sa emigracijom u SAD ili vam je potreban savjet advokata u vezi sa američkim vizama svih vrsta? Sve odgovore možete pronaći na osilo.us ili zelenakarta.us. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. E pa Marko, dobrodošao. Bolje ti naša. Već duže vreme hoću da napravim ponovo neku priču sa nekim ko se bavi vizualnim umetnostima. Imao sam na početku nekoliko ljudi, pa onda neko vreme nisam, pa ajde kao tu i tamo se provlačio neko ko se bavi dizajnom. Ali već duže vreme nemam nikog ko je, da kažem, primarno i u fotografiji, i u videu, i u svemu tome, jer sam nekako izgustirao da zovem ljude koji se bave stok fotografijom. Sigurno će ih biti ponovo u budućnosti, jer ima jako zanimljivih priča, ali nekako većina njih su slične. Znam i neke koje nisu, te ću ugostiti. Ali to što ti radiš, mislim, ja nemam, pratim to već dugo godina i to je baš onako ozbiljna šizofrenija. Ali nekako moj doživljaj i zbog načina na koji ja radim stvari koje radim je da zapravo ta sinergija rada na toliko različitih stvari te čini mnogo boljim u svima njima pojedinačno. Jer kao uspevaš da sagledaš širu sliku, nisi samo jednodimenzionalno ono zašto si se opredelio. I tvoje slike su, da kažemo, najviše došle u neku žižu interesovanja ljudi onog trenutka kada si počeo više da fotka žurke i sve, ali cela priča pre toga, industrijski dizajn, dizajn nameštaja i sve ono čime si se ti bavio pre toga su meni iskreno onako mnogo fascinantniji, jer pričamo o kompleksnijim stvarima. Ali kao i sa svima i sa tobom, prvo pitanje, mančmelo pitanje, šta se teo budeš kad porasteš? Pa, ko kaže da sam još porastao, još uvek se tražim šta ću da budem kad porastim generalno, ali ostvario sam svoj san iz detinjstva, pošto sam već bio mađioničar. Kad sam bio dete, sam poželao da budem mađioničar, ne znam, znaš to uopšte, da sam pa skoro
15 godina sam se bavio mađioničarstvom, čak imam i neke nagrade iz oblasti komične magije, ali ono, uglavnom sam se asimilovao na uslove, ja ne znam da li to i dalje u ovom podneblju, da li su igronice deči i dalje popularne, ali u jednom momentu se eksplodiralo, svako imao tavan, podrum, kafić, pravili su one kaveze, kaveze za decu, one što su obloženi sa lopticama i zvali su mađioničari. I onda u jednom trenutku sam imao vikendom po 10 predstava i tu su ozbiljno živelo od toga. I onda je došlo onaj moment kad su deca sva, dete od 5 godina, 6-7, ima telefon mobilni i kao ja ono stvorim goluba iz vatre. Tara! I ono kao, e smaraš mater, na Facebooku je dete, razumeš? I ja kao, onda sam batalio, ali to se ozbiljno, ozbiljno sam zarađivao i živao od toga. Dugi niz godina ja sam bukvalno to krenuo da radim još u osnovnoj školi, znaš, i onda me... Znaš kao, ljudima je šok kad im dođe neko na rođendan, oni kao, pa gde je mađioničar, otvori vrata, kao, ti? Kao, pa ti si isto godište ko ovi što ima, pokazuješ trikove, tako sam krenuo. I onda je to preraslo u neki stand-up komedi, onda sam se na kraju sprdao, bukvalno s decom izvezao, i tako, tako da malo duži odgovor, ali želao sam da budem mađioničar i bio sam mađioničar kao klinac. A ovaj, baš sam komentarisao, da kažemo tvom kolegi, bratu po podcastu Andreju, kod koga sam gostovao pre ovog ludog vikenda, verovatno ću ispričati odakle i kako sam došao, ove, kod njega u fotopodcastu, baš sam video, što on sad ima oko 26 godina ili 25, ja sad imam, ja sam mnogo stariji, neću da pričam koliko imam godina, ali ja sam provalio da se on oblači, bukvalno, i kako sam se ja oblačio u to vreme, znaš ono, džemperi, košuljice, kao sako, tu neki business casual, cipele, i sad kao ja kao kontam da se oblačim kako idiot, ne, kao oblačim se pod stare dane kao da sam reper od 15 godina, kao tek ću da dropujem novi, znaš, kao novi single, ono, na, za basiviti iz tog vremena ili tako nekog, razumeš? Tako da sam i taj moment prerastao, ja, ono, rap album sam izdao 2005. Sa drugarom i ono, što bi rekli, ovo mi neka četvrta mladost ili tako nešto. I, mislim, kod tebe, u principu najzanimljivije je to kako se ti prilično slobodno krećeš između potpuno nekih različitih formi. I mislim, to kažem, meni je to upravo zanimljivo jer ta neka vrsta multidisciplinarnosti na kraju obično dovede do ukupno jako dobrog rezultata. E, ali nije tako bilo u početku, jer ja kad sam bio klinac, ja nisam mogao nikako da se opredelim, znaš, ono kao, znaš, na sastavu hoću slobodnu temu, kao, uvek sam i roditelji su me uvek gurali u jednu stranu, kao, ako odeš na interijer, na primenjenu, ti možeš tim da budeš i grafički dizajner, što meni nikako to nije značilo, ali sam na kraju završio da se bavio industrijskim dizajnom, dosta dugo, profesionalno u jednoj firmi, interijer sam najmanje se bavio, ali sam ostavio pečat u smislu dizajnirao sam neke lokale, stanove, čak sam i fotografisao na momentu za kuće stil u tim nekim studentskim danima i ovaj, na kraju ono sam i grafički dizajn krenuo da radim. Jako je nezgodno ono kao ti sad želiš, ja to zamišljam kao jednu veliki mikser, kao miksetu i sad ti sad želiš onda napanjiš sve do kraja, ali kao sad imaš vremena za ovo, pa imaš vremena za ovo, pa ovo sad trpi i sad ovo što više trpi, u tom trenutku bilo bi cool da radiš više, ti donosi više para, ali tebi se radi ovo treće, ali na kraju ga sve ono, uspeš da ga, što se kaže, premiksaš na najjače, razumeš, ali to te stigne sa određenim, posle određene kilometraže i godina, zato je meni ova igra i dalje zanimljiva, ovaj, jer kao pod stare dane provaljujem neke nove fazone koje, znaš, kao, ovo, this is a young man's game, ali kao, ja provaljujem tek sad ono, neke forice kako mogu da ukombinujem jednu, drugu, treću stvar zajedno i da integrišem i da napravim nešto četvrto, novo. Mislim da je dosta bitno, kažem, u životu svakog od nas, to kad se prvi put makar pronađe. Znaš, ako je za tebe to bila magija, odnosno mađioničarstvo, ovaj, to je prilično dobar početak, jer suštinski ovo ostalo što radiš je... Na neki način magija, da. Na neki način se naslanja na to. Kako si uopšte došao u kontakt sa tim? Kako si učio? Šta je podrazumevalo to? Jer kao zanimljivo je, svi smo neki način prošli neko interesovanje za to, išli možda i na neki kurs i nešto. Da, za mađioničarstvo misliš? Da, da. Pa pazi. Ako postati dobar, nije baš tako lako. Sad je najlakše biti mađioničar, u smislu imaš YouTube i ono imaš sve, bukvalno možeš da skineš i neke ozbiljnije kao tutoriali, da platiš i sve to,
ali ono basic stvari koje trebaju da, da bi skontao kako trebaš sa rukama da se ponašaš, šta je, kako se zove, palmiranje, takozvano sakrivanje objekata, loptice iza dlana, karte i svakodnevne stvari, to može na YouTube-u da se nauči. A konkretno, ja sam u jednom momentu, ja sam u četvrtom osnovne teo da batalim školu i kao, ja ne, šta će meni škola više, ja hoću da budem mađionič. Mi roditelji, si ti normalan, kao moraš da batali školu, ne možeš da batali školu, moraš kao da se iskuliš, kao koji mađioničar nije završio faks, vidi ovaj, kako se zove, David Copperfield, šta je on sve morao da završi, znaš, morali su nekako da me privole da ne stvarno ne batalim školu, jer sam stvarno želeo to da uredim. I onda sam otišao kod njenog mađioničara, tada nije bio toliko poznat, radi onu dosta za neko drugo tržište, ali Gargamel se tada zvao, to je bilo umetničko ime, otišao u penziju i onda kao prodaje trikove. I ja kod njega, bukvalno kad sam otišao, živim u mom kraju, tamo na Banom Brdu, i ja kad odam kod njega da mi proda neki trik, ja ostanem po 6 sati, on meni prodaje životnu filozofiju, bukvalno mi priča sve iza tog trika i on me bukvalno ubedio, znaš, kao, suština mađioničara nije da ima rekvizite s kojima će da radi trik, nego da radi trik u svakodnevnom životu. Znači, ono, od razgovora, ne sad mislim da ti varaš klijente, nego na neki način, znaš ko, privoliš klijenta da odabere jednu varijantu, drugu varijantu ili treću varijantu koju je tebi shodnija. Ja to koristim u svakodnevnom životu, kao će da tebi Durin 3 logotipa, ja znam koje ja želim da ti odabereš, znaš, ono, forsiranje karte. Ili, na primer, imaš 3 opcije za cenu, ja sam tako, na primer, radio trikove, imao sam 3 opcije za cenu tada i znaš, niko ne bi uzimao predstavu koja je kao, kojemu deluje da je skupa, ali ja sam imao forice kao, ovaj, tu što želim da odaberu, ja prvo kažem ovo jeftinije, tu imate trikove u stvari najskuplja je bila, imate trikove sa golubojima, pirotehnikom i nabravim još koje još trikove, ova srednja varijanta, tu imate jedan trik sa golubom, jedan trik sa pirotehnikom i ne znam šta sve još nema, i ova najjeftinija varijanta, tu nemate ništa praktično, znaš, i onda, ali dobro, meni, ja neću napriti karijeru sa 20-30 evra gore dole, ali mislim da radost vašeg deteta najbitnija. Svi uzmu ovu najskuplju. Ja tako radim i danas sa klijentima za što god. Razumeš? Što se kaže, ta velika filozofija me prati ceo život, a to je poenta da radiš mađioničarske trikove svakodnevno sa ljudima, bez obzira, znaš, ono, da bi dobio sad šta želiš, ne da ih varaš, ali kao, po tebe bolje da uzmeš ovu skuplju varijantu. Znaš, to. Mislim, na kraju dana to je u interesu svih strana, ali taj moment gde te neko nauči kroz ovaj, gomilu nekih trikova, kako da ljudima skrećeš pažnju sa onoga što im je možda u tom trenutku u fokusu, jer u suštini mađioničarski poziv jeste to. Sve to što ti radiš, ako bi neko mogao da drži fokus na pravom mestu, bi provalio vrlo brzo, ali ti njemu praviš konstantno distrakcije. Bukvalno, da, skretanje pažnje. Takozvano to palmiranje, sakrivanje koje ruci šta, ili metaforički generalno na bilo šta u životu. A u kom trenutku se u tvom životu pojavljaju ostale stvari? Mislim, jer jednostavno negde moralo da se pojavi i to potreba za vizualnim izražavanjem i izražavanje kroz muziku i sve ostalo što nije samo zabava. Pa u principu, prvu samostalnu izložbu mene zanimalo dosta crtanje. Znači, ja sam crtao od malih nogu i prvu samostalnu izložbu sam zapravo imao u vrtiću. I to ti se negde ureže u glavu i ti sad moraš da ideš na neki umetničko dalje usmerenje. Posle sam išao na... bio je poznat slikar jedan akademski Sergej, tako, samo su ga zvali The Sergej, znaš ko, Beyoncé, ovaj, u Košutnjaku tamo oko Finskog grada, i išao sam kod njega na časove, i to sećam da su me roditelji isto odveli u osnovnoj školi, i ono, kao čitam na vratima, piše kao pažnja, zabranjen ulaz, akt, i ako, što znači, on, ja ulazim, ono, gola baba pozira, kao, ja šok, razumeš, a što je najveće, tih malih nogu, razumeš, susreo sam se s golotinjom na sve strane, onda su me zvali da snimam spot, pojavljam se u onom spotu grupe Divlji Kesten, ima neka pesma, daj mi malo da se napijem, poželeću lud sa tobom sve da razbijem, eto, setio sam se, i zvali me na snimanje spota, našli me u oglasima, ja dolazim na snimanje spota, ono, striptizeta, neka tada naša poznata, je ono kao, snimali su je ceo dan, a ja četvrti ili peti osnovni u stvari, možda čak i šesti, jer kad pogledam taj spot, delujem kao mlad, ali kao nisam dete. I ovaj, moj kadar su snimili za 5 minuta
oko 10 uveče, ja sam došao na set u 10 ujutru i blin, ceo dan i gledam oni 300 sati snimim striptizetu, meni najlepši kad ja ono, klinac, razumeš, uživam, brate, ceo dan gledam, razumeš, posle me vode ovamo roditelji da slikam akt, kao da crtam, i ovaj, od tih ranih nogu sam počeo da idem na to neko slikarstvo i crtanje ugljenom velikih formata i slično, i uvijek je pred neku sledeću epohu mog života, ono kao upisivanje srednje škole, srednje dizajnerska, ja sam išao na škole pripreme, ne možeš da zamisliš, i crtanje i slikanje, pa onda upisivanje faks isto pripreme godinu dana su trajale, i to su ono veliki baš formati bili, to moram negde da iskopam, jer sad se osjećam, osjećam se kao da imam taj skill i dalje, ali da sam malo kao zaređao, i skoro sam baš, znaš, nemaš vremena za sebe, i onda kad sam pravio prošle godine flyer za neku žurku što smo radili, to je bilo negde oko Božića, ako sad niko neće me smara, imam dva dana, sad ću da nacrtam flyer, i kao imam tablet i ono Procreate, i dobro mi je išlo, imam, i dalje se vidi kao ta neka kao brzo potezna linija da liči na kroki, i to, tako da to me nervira, ne radim toliko često to, ali generalno za ove ostale stvari muzika je došla spontano, ono, uvek sam voleo rap, pa smo ono već ono kao kraj srednje škole, prva godina faksa smo ono radili, imali rap grupu Fast Lose, izbacili album, i uvek se tu negde dizajn provlačer, i u dizajnersko bio, isto je bio, kako se zvao smer, industrijski dizajn i interijer, bilo je opšte i kao da možeš jedno, drugo i treće, i ovaj, posle sam na faksu se specijalizovao baš za interijer, i posle krenuo industrijski dizajn, bukvalno sa svih strana, na sve strane sam se rasplinuo, čak sam u osnovnoj školi i neki deo dobar srednje škole crtao i stripove, to se sad seća. Ima neki za kako se zove, ja mislim za potrebe Crvenog krsta, oni su imali neki pamflet ili nešto gde na zadnjoj strani su uvek imali neke zanimljive teme i stripove, i oni mi daju temu i ja smislim, imao sam i neke junake svoje koje sam pravio, koje liče, čak sam i, imao sam neku, kako se zove, kad bi to iskopo, to i dalje tripujem da sam mnogo dobro crtao tad, mislim, ne vrem da ću se razočarati kad budem iskopo tu svesku, ali ima sam junake koje liče čak na Marvel junake, kao, i čak i na DC, neka verzija Batmana se zvao Tornado, razumeš, on kao, pa neki Crasher koji liči na Hulka i tako to, znači to sam baš, i to rapidografi, imao sam neku tehniku gde sam, posle sam to provalio da te to tatuvažeri tako crtaju, tačka onako, da, kad treba da se zasenče, pa imaš ono kao gomilu klaster tačkica, to sad, bilo bi cool da ja to nađem i onda sad ubacim u ovom momentu kao vizualnu podlogu, ali kao, eto, rasplinjujem se na 100 strane i dan danas, pogotovo ono, kad je muzika u pitanju, što se kaže moja četvrta mladost, jer kao sad radimo drum and bass sa sadašnjim DJ-om Euphorixom, ovaj, to nam super ide, evo, kao imamo nastupe i dalje non stop, iako je drum and bass kao deklarisan kao zvanično mrtav u Srbiji, iako živi malo kroz Exit festival i ovu Drops and Say ekipu u Novom Sadu, ali super ide, sad nastupili smo, ne znam, na Koponiku, pa u Hrvatskoj, u Osijeku, sad u Nišu sledeće nedelje nastupamo i tako. A ljudi me zovu isto jer misle da će onda kao, sad će onda dođe pa će malo i da pofotka sam svoj nastup, ali to je sad je već to se toliko razvilo da ja vidim sad bukvalno kad negde najavim nastup, cimaju me klinci iz tog grada, kao treba fotkanje, ne razumeš, tako da imamo sve pokriveno onda sad. Kaže mi odlazak u dizajnersku, ovaj, kao, kako je to izgledalo tad, mislim, šta je sve to bilo od predmeta, koliko je to bilo upotrebljivo, koliko je bilo zanimljivo. Pa da prostiš, bilo je jebeno, ali je bio rat tad. to je zbombardovanje. Ja sam upisivo, sećam se odem da predam papire za upis sa Kijevom, a tamo se ono garnizom vojske u dvorištu i samo kao, ja došao ne pred, ova žena popunila i sam kreće sirena za vazdušnu opasnost. Ja to tako pamtim. Ovaj, ali generalno dizajnerska je bila, dizajnerska je uvek važila za cool školu, i ako čak ono, ako si bio ono kao, tražio si se u osnovnoj, ko ja sam kao u osnovni bio štreber slash reper, to ne ide, razumeš, imaš sve petica, ali da budeš cool i da budeš reper i da slušaš Tupaka i Wu-Tang, nemaš te stvari, razumeš, a u dizajnerskoj to može na neki način, jer kao, ona je umetnička škola i ti kao tamo ako se više trudiš i onda i prvi si na listi i imaš i sve petice, onda ti si tamo cool jer je to umetničko usmerenje, razumiješ. Tako da ja sam, tad sam se ostvario, ono, izašao iz kokuna, ono, postao reper u fullu, razumiješ, ono, najšire moguće pantalone, ono, one patike s debelim pertlama, znaš, kao trenirao i basket, kao probao malo tu i tamo skate,
A što se tiče predmeta, tako su nas i profesori zapamtili. Ja sam onda, bukvalno kako sam završio dizajnersku sledeći dan, kad sam upisao faks, kao napravio dredove, razumeš, imao sam i dredove ono do ramena. Tako da, ništa ti za predmete nisam odgovorio, ali ja sam za fashion tada. Ali ove, što se tiče predmeta, pa pazi, najgore je bilo u prvoj godini, jer smo imali sve ono što imaju ljudi u srednjoj školi, ono od sociologije, preko matematike, istorije, svega, i sve ove umetničke predmete, da bi kasnije ono malo krenuli da jenjavaju ovi opšti, a više se usmerili na te umetničke. I ja sam uspeo nekim čudom da upišem fakultet posle treće godine, zapravo srednje škole, jer je bila priča da se fakultet primenjena jako teško upisuje i kao mnogo ljudi probaju po 5 godina za redom, što je takav bauk bio tad, to je predstavljeno kao bauk, i ja sam probao kao, ajde da probam posle treće godine dizajnerske, da vidim kako je, pa kao upisat ću regulare, ali da imam čisto osjećaj i uspem da upišem. I onda sam krenuo bukvalno sa starijom generacijom na fakultet, zapravo posle treće godine srednje škole, ali kao rekli su mi kao treba da imaš i diplomu srednje škole, pa sam ja samo ispolagao ove diferencijalne ispite i to je to. Tako da. Mi, ono čega si ti krenuo jeste, što se kaže, analogna umetnost. Da, jako analogna umetnost, jer ja Photoshop nisam video do faksa, bukvalno. E, to sam i htio da te pitam, u kom trenutku kao se sve stvari prelaze lagano u digitalnu ravan, pošto taj prelaz ni danas nije baš seamless ljudima koji su da, u analognoj priči. Pa pazi, i tad sam imao koji sad vezano za žurke i festivale, jer sve slike i fotografije koje ja radim, evo sad se vratio sa, u petak sam sad je, kad snimamo, danas je ponedeljak uveče, ja sam došao pravo iz Hrvatske, u petak sam snimao i fotku Illusions Party, njima završio sve fotke i video, spičio za Zagreb, tamo fotkao, isto završio fotke i video juče, imao neki sastanak i došao ovde. Znači, naučio sam još od ranih nogu da sam kampanjac. U kom smislu? Ili ću da prokrastiniram jako i nikad ti neću završiti slike, ili ću da ih završim odmah posle žurke ili nečega šta uradim. Bolje je ova druga situacija, definitivno, ali ja se sećam na faksu kad smo, znači, bukvalno sve se crtalo ručno, sve kad se setim sate i sate, godine provedene, ono, sa rapidografima, onim flomasterima, tuševima i sve živo, i tu nema, ne smeš da pogrešiš, znaš, kao imaš moment i ti obično napraviš skicu i kreneš sad kao neki interijer tu da praviš na istom formatu, ono, 50x70 ili veći, ti je tehnički crtež, pa kao perspektivni prikaz, jedan, drugi, treći, i ti imaš od skice i kao, ok, koliko je sad, 8 uveče, ja sutra do 9 ujutru moram sve da završim, kreneš da tuširaš i sve da praviš, slušaš muziku, celo noć i radiš. I jednostavno, sad kad malo bolje razmislim, prvi put sam zapravo sad povezao ove dve stvari, što si izvukao iz mene, da sam još tad krenuo da razvijem taj moment da kampanjski radim noć pred, do te mene da mi je, sećam se profesor, taj Milan, koji predavao interijer, da mi nije verovao, pošto je video prethodni dan dijan skicu, on je bio u fazonu, ti nema šanse ovo da stigneš, ja kad sam mu donao gotovo, nije verovao da sam ja uradio. Ko ti ovo uradio, priznaj, ko ti ovo uradio? Car je on lični, nije našta, on kao oduševljen, sve. A ti imaš onaj moment jer si u tome, znaš, znam svaku liniju. Znaš svaku grešku. Da, i kao, bro, to katastrofa, aj samo me pusti, daj mi 6, ono kao, čovjek odlepio ovo najbolje radi ikad, kao, a ko ti ovo radio, nisi ti ovo mogo završiti za jednu noć, znaš. I sad imam takav moment, isti kad radim fotografiju, znaš, kao ostali ljudi koji rade clubbing, me ono, psuju, jer kao, brate, zadosi nam svima tempo, uvek završi sve odmah posle žurke, razumeš? Ja čak i na žurci, ako DJ radi, ono, vrti 2 sata, ja se zašteknem u backstage, nađem onu utičnicu, ne ide laptop, krenem već da prebacujem slike i da ih sortiram, da ih imam selektovan. Jer što, problematika je što duže ideš ka tom momentu da moraš ti neko da pošalje slike sledeći dan, ti si još umorniji. Znači, to je ono, baš pakleno. Znači, što je lakše taj niski start na početku žurki, ti odradiš, sortiraš sve, to ti je kući posle laganica. Ne, ja dosta verujem u taj moment da ono, kad je neki haos, dođeš, sad, potpuno je bio sulu dan, dođeš kući i kao, sad ćeš legati da spavam. Ne, sad ću da odgovorim na sve mailove i onda ću da legam da spavam. Da. Zato što ne želim da me to sačeka uvijek. Prvo, neću dobro spavati, jer ću se nervirati što nisam upravo govorio. Upravo tako, a prelepo se osjećaš sutrani. Ja se prelepo osjećam kad sam završio sve ovo, sve ove videe i fotke. Kao. Ustaneš i kao, ne moram ništa. Da. Ima nešto što je stiglo među vremenom, to je redovna, regularna stvar, kao, ali ustao sam i ne moram ništa. Jasno. Tako da mislim da taj moment se proširio kod dosta ljudi.
jednostavno neke stvari i moraš da uradiš tako jer te ono količina posla koja dolazi nakon toga je jednostavno te ono preplavi. Jeste, pa onda posle x meseci ti se setiš da je negde nešto baš bilo super, pa za svoju dušu uzmeš pa edituješ nešto. Pa pazi, to teško, jer recimo evo sad za svoju dušu napravio sam neku kao saradnju sa GoTurkey, ovo je najveća, možda najveća svetska turistička organizacija za neku zemlju, jer su svuda, i kao oni su mi dali ono sve dozvole za letenje dronom i sve tamo, ja sam to posnimao sve kod njih i pofotkao, ali bilo je ono kao trebam da im uradim bukvalno bez obaveze dva videa i dogovorili smo se za tematiku i evo ja to još nisam završio, jer sve kao, ovome ću da se posvetim najviše, ovo ću da uradim najbolje, oko ovog ću najviše da se pocijam i zajebali se, nisu mi ni dali ni rok i sad kao, znaš kao, volao bi sad da obustavim sve i da im to završim za ujutru, ali to se neće desiti, tako da. Kaži mi, kako je bilo na faksu? Znaš, to je u principu vreme kada si ti studirao, je vreme kada se dešava taj prelaz. Jasno. Iz analogije u digitalu. I imaš neku stariju generaciju koja to baš je ne voli, ne sviđa im se baš to. Oni ono, i dalje jako cene to da neko ima dobru ruku, što je okay, poštujem, ali kao malo je vreme pregazilo. A sa druge strane, ako završiš taj fakultet i planiraš da radiš, to što znaš analogiju neće ništa ti pomogati. Da bi bio spreman profesionalac, ti moraš da se usavršavaš nezavisno od svega. Kako je to? Pazi, meni je super što sam prošao taj deo, znaš, kao ja sam generacija koja, meni se mobilni telefon pojavio za širu upotrebu ono, u prvoj godini faksa, znaš. Tako da, super mi je što sam prošao i onaj moment od ploča, kaseta, CD-ova. Nalaženja kod konja. Da. To smo zvali, pošto smo bili reperi, onda smo to zvali kod konja, nam je bila kancelarija, koja je gde se nalazimo u kancu, i kao pošto je u Domu omladine bio ovaj rep, subote su bile uvek, i kao završava se u 2, i u 2 i 10 se na trgu hvata taj noćni bus, gde god ideš, naprimer na Banovo brdo, i onda kao, aj zablema malo u kancu, popičem, pošto to one stolice ispred onih lokala, i to smo zvali kanc, gde se svi skupljali, ali generalno, taj period, meni je drago što sam ga tako, baš sam ta neka generacija, ono, poslednji millennials, da sam, ili prvi, ne, u stvari prvi, da sam ih sve te stvari prošao što se tiče analogne umetnosti, jer sam bukvalno ubeđen da se sad svi suviše oslanjaju na tehnologiju, što je super, i ja se oslanjam, meni to sad kao može da smeta, jer imam problem da je prihvatim suviše brzo neki put, znaš, ja volim frajštendovanje u Photoshopu više nego išta, jer mislim da je to majka svega, ako ti imaš strpljenje da nešto iseckaš onako sa lasom u Photoshopu, cik, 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 to je majka da svaka slika bude posle uverljiva. Ovi svi detalji, ali moraš prvo da odrediš to, je to neki put možda treba pola sata, sat, dva, tri, i tek posle možda blenduješ sve ostale lere, a danas ti u Lightroomu, na primjer, imaš i u Photoshopu istu opciju, ti kad klikneš da ti selektuje subjekat, on ga samo iz frajštendu. E sad, ti zoomiraš i to nije uvek savršeno, ali ljudi su uvek u fazonu, ja žurim, niko to neće da provali, i onda ja vidim na drugim slikama da nekog mrzelo da frajštendu i provaljuješ takve stvari. Sad, na primjer, imaš i iPhone, može to. Ja s tebe sad ufotkam i kao ću te okačiti na story, ufotkam ovaj interijer i stavim te tamo, sediš na stolu, to je stojiš, na primjer, ili tako nešto. Znači, odmah se to odredi. To, recimo, na primjer, ume da ubrza posao, ali meni je drago što sam prošao sve ovo peške. Ranije takođe, znaš kao, crtanje ugljenom, crtanje ručno, rapidografi, pa lenjiri, pa te lenjiri za tehničko, razumeš, pa te kasnije došao AutoCAD. Takođe 3D Max, da dobro, 3D Max nije moglo ništa da zameni, ali čak su u srednjoj školi nama zabranjivali da radimo u programima na kompjuteru, kao može, ali mora nešto ručno da se nacrta, jer su oni već, tad su već krenuli da obitavaju ti programi za sveopštu upotrebu, i ono drugar neki koji je prvi uradio u 3D u nešto, mi kao, jo, ali ovo sterilno, čoveče, kao ovo je suviše glatko, uglačno, znaš, nema tu teksturu, nema taj osjećaj kad ti uzmeš, vidiš tamo kad se izlože svi radovi na kraju godine,
da su ono, zna se, vidiš kako, šta su renderi, jer tebi od rendera takođe ti zavisi i kakva je štampa. Ti posle moraš da nađeš neku štampariju, pa što je najgore, mi smo sami morali da finansiramo to, a sad ti hoćeš da ti to izgleda najnapucanije i sad ti hoćeš da platiš onu štampu što je mat, što je na tvrdom, ono, 250 granskom papiru, full color, sve i kao da ti pucaju radovi najviše, ako ih tu zakakiš, onda neće da dođe do izražaja to. Jer ja sad gledam, ono, živela ekranska umetnost u smislu, jer ti tu vidiš sve do najsitnijih kontrasta, ferlaufa, prelaza, sve možeš lepo da vidiš, a ti kad odneseš nekomu štampariju, ono, za lupom na faks ili gde god, pa on njemu ponestaje tonera, pa povuče na žutu ili, znaš, vidiš mu ono da je prolazio valjak, ovako vidiš linije i resice, onda se smoriš kao, ja, ali ovo na kompu izgleda mnogo bolje, znaš. Dobro, si... digitala pre 20 godina i digitala danas ne mogu se porediti. To jeste, ali ja ti govorim za taj period. sad, na primer, kad pravim izložbe slika, ovo People of the World ili koje god, znači tu ono u zenicu oka vidiš oca i sopstveni od aparata u štampi. To izgleda baš lepo. Ali tad je bilo baš nategnuto i onda su mi nekako u to vreme sve što je ručno rađeno i crtano izgledalo mnogo bolje. Ali kad si me pitao za tu svestranost, sada se vratim na ono prvo pitanje, grafički dizajn sam baš krenuo tad da prihvatam ono obilato, jer uvek sam ostavljao tipa 3-4 dana, ja završim sve ove rendere, sve projekte i kad predaju rada, ja ono 3-4 dana istražujem iz knjiga, grafički dizajn, slabije je tad internet bio, bilo je šta da se nađe tog tipa, ali više iz knjiga koje sam kupao, Tašen, na primjer, Tašenove knjige, i tu sam baš dosta hvat od grafičkog dizajna, ali nešto je najsmešnije od svega. Što sam više kupovao knjige vezano za website dizajn, jer tada su websajtovi izgledali ko projekti, neki arhitektonski svi, znači kupim sve Tašinove knjige o website dizajnu i onda onako listam, gledam i gledam šta mi se svidi i tako grafički, bukvalno pravim arhitektonski projekt i oni layout pravim tako, i za interijer i za industrijski dizajn što se toga tiče. Tu sam bukvalno uživao, 4 dana sam se bavio time, nikom nije jasno ono, noš, mene su radovi izgledali svi besprekorno upakovani kao grafički dizajn, ali ti si na pogrešnom odseku, ti si na interijeru, znaš, kao ovde je bitna suština, kao samo da uradiš kao taj neki interijerski rad i ono, ali meni to bila strast. I što se tiče toga, čak sam ono, kad se već dotakao interijera i grafičku i industrijskog dizajna, posle primenjen sam išao na Šumarski, da to me nateroćale, da bi bio treća generacija, pošto deda išao na Šumarski, pa i on, da bi bio treća generacija na master, koji nisam završio, ali koji imam master sa primenjenom, a ovamo sam, ako ništa drugo, znanje koje sam stekao je bilo super, jer ovde je bila suština, ok, možeš ti sve da nacrtaš i da izdizajniraš, ali moraš da znaš na koju stranu idu kao godovi od drveta, na koju stranu je daska sečena, da li će da se izvitoperi, da li će da na jednu stranu, na drugu, pod vlagom, koliko zadržava koje drvo vlage i ako je u stanju ovom. Dobro, ovo je verovatno medijapan ili iverica, ali generalno ono, koji su spojevi, pero na utor, kako žleb, kako već, sad ne mogu da se setim tačno, i čak sam i tu dobio, ja mislim, im jedno 3-4 nagrade za industrijski dizajn. Tako da sve u svemu, to sve ima svoje. Malo mi to nedostaje, taj moment, jer, mada mogu misliti kako je danas, ajde da kažemo i klincima i ljudima koji se bave time, jer sve već postoji. Znaš, moja neka teorija je vezana za muziku i vezano za dizajn i interijer i sve već postoji, sve već odsvirano, samo je poenta da spojiš stvari koje nisu spajane, koje nisu do sad spajane. Recimo, u to vreme bilo, meni palo na pamet, ja sam gledao, toga nije bilo toliko na netu, na primjer, stolica koja se pretvara u sliku. I sad, kao ti uzmeš stolicu, sorry, imaš 4-5 slika na zidu, mali ti je stan, ali ti dođe neko društvo i ti bi želao da se oni posedaju, poskidaš slike sa zide i plap, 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 u dva pokreta sklopiš u stolicu. I ja sam prečešljao ono, bukvalno, znači, dno interneta da nađem i nisam našao i kao uradio se tako nešto, jer mi je bilo skrnavo i uvek mi je i dan danas skrnavo, što se kaže, da ukradem nekom neku ideju. Meni sam taj moment gde već postoji neko ko je razmišljao, ne mora da bude na isti način da se ona sklapa i pretvara u stolicu, me je terao da budem u fazonu, ja, ovo već postoji, ja ne smem ni da radim, ni da razmišljam nešto na tu temu. I to mi dalje služi i danas. Može se desiti nešto da liči na nešto slučajno, ali meni je prvo bitno da se informišem šta sve postoji i kad vidim da neko uradi nešto
i da je okačeno, prvo napravim to istraživanje i on kao, ne, onda ja ne smemo, ne smemo. Čak i kad vidim da mi previše ljudi kopira za neku vrstu fotografije, im prepustim, evo, igrajte se, razumeš se, ja se neću tako da radim, ja ću sad smislim nešto novo. Tako da, to je možda sad i ultimativni odgovor na tvoje prvo pitanje, šta dobijemo time kad spojimo sve, mindset, to mi je sad trenutno najbitnije, taj neki arhitektonsko-industrijsko-dizajnerski mindset, jer je to ranije vreme mnogo bilo za osudu ako neko nešto ukrade što se tiče ideje i dizajna i svega, kao imaš ono jednog IMSA, jedno ono kao Arne Jakobsena, znaš, Barcelona stolice i to sve, to je jedinstvena stvar na svetu, znaš, imaš kineske kopije koje su namerno pravljene da budu kineske kopije, da bi imao ti nešto u kući što neko na kome namešta ko košta 7.000 evra, ali ti ga imaš za 100 evra, kvalitetno je, ali nije oriđiđi, što se kaže. Ali vezano za današnje vreme, ljudi mnogo više, mislim da je nazvat ćemo to, znaš, kao, nema ništa lošeg u tome, ali TikTok kultura je dovela do toga i ovi Reels, Instagram i sve, da ti vidiš da je neko nešto uradio i kao, ljudi nemaju blama da iskopiraju to jedan kroz jedan, znaš, kao, sad ću ja snimati ovakav isti video, sad ću ja da uradim ovo isto, znaš, to je point. A treba samo malo da se, znaš, ono što se kaže za animacija za zube, razumeš, samo malo se poigraš sa tim toolsima koje već imaš, napravi ti nešto novo, dva dana ti treba da si igraš bukvalno. Ja baš mislim da taj moment što smo na neki način svi koji smo neka vrsta content kreatora, stimulisani smo sve vreme da kopiramo modele koji već rade. I to daje rezultat. I ti to radiš zato što to daje rezultat. Jasno. Ali to daje rezultat kratkoročno. I ti konstantno juriš šta je novi trend koji ćeš da iskopiraš. A onda ubiješ te dnevne ćelije koje se meni bore ono pred spavanje. Ja sad kad treba legna spavam, znaš ono, mozgu, što mi ne daš da spavam, meni padne na pamet. Znaš kako sam se ja istrenirao u stvari zapravo? Ja sad kad imam sastanak sa klijentom, mi sad imamo dogovor za neki posao i ti mi kažeš, mi bi trebali da snimimo ovako nešto i meni odmah, znači, to možda u nekom momentu bude i napadno, jer ja imam ideju, ajmo ovo, ali onda svaki klijent provali da je to kod mene dobronamerno i kao ujebote, ali ovaj čovjek kreativan, jer mene drži me taj drive da smislim nešto novo. Ja ću pre da smislim na tom prvom inicijalnom sastanku, kad se upoznam sa klijentom, neku ideju kako da snimimo video, spot ili kako da mu prodamo brand generalno i proizvod, nego što ću kao kad se budem sedao u kući. Znaš, ja tu odmah pam, dogovorim sve, koliko ćemo para, hoćemo prvu, drugu, treću varijantu predstave, nije ovaj da se štekate za svoje dete, paf, najskuplja varijanta može. Kaži mi, rekao si da ti je u suštini prva šljaka koju si radio ozbiljno bila mađioničarski posao. A kako su krenule ostali poslovi? Kako su se javljali i šta su bili? Pa pazi, meni uvek, u bilo kom tom poslu, bez alata, što se kaže, nema zanata. Znači, ja sam se uvek ložio, kad su me roditelji, na primjer, pitali, kad sam bio klinac, šta će za rođendan ili za novu godinu? Jo, trik neki iz bulevara, gore u bulevaru bila mađioničarska radnja. Bulevar Revolucije 323A, sećam se, ja mislim da je sad tamo prodavnica autodelova. I to mislim da i dalje imaju nacrtano, možda su ga prefarbali, bio zec sa strane u mađioničarskom šeširu, kako iri i kako ti maše sa strane. Kuća neka, ono, u tom delu su kao samostalne danatske radionice bile i bilo je ta prodavnica. Ja kad god odem, ti si došao na show tamo i ti pitaš da ti pokaže svaki trik, i on je dužan da ti pokaže svaki trik i ti kad odlučiš šta će da kupiš, on ti tek onda otkrije, razumeš? I sad, ta priča bez alata nema zanata. Ja sam znao, ja hoću, hoću kaserol trik. To ti je ono kao metalna neka posuda, koje ti zapališ vatru, zatvoriš, otvoriš golub ili zec, spojevi se. Jo, kao meni te kaserol bio, okej, moram da radim ovo još 5 godina, imam para, kupim kaserol i da, ili kao marama sa koje, ono, kao imaš crnu maramu s tufnicama, ti je kao protreseš otpadnu tufnicu, uzmiš ih spode, baciš, on se pojave nazad na njoj. I to su meni kao neki trikovi bili koji ja želim da imam, ja sam ih tek, ono, bavio sam se mađioničarstvom 5-6-7 godina, pa sam onda pokupovao te neke wow trikove koje sam znao da postoje. Isto kao za foto opremu, znaš, ti si negdje, ja sam negdje preko, uvijek sam mislio da mi Srbi, kao, ja, mi imamo najjadnije u opremu i sve to, ja ono vremeno gradići, ja sad odem, ja mislim da si jedan ludak koji je ono, mislim, ona par ludaka koji to isto rade, ali kao sad nosimo najskuplju moguću opremu u clubbing i na festivali, gde god da slikamo, znači kao prešao sam ono Canon R5 i R5C, ono, preskupa oprema, mislim, nije ono red kamere i sve to je zapravo još skuplje ili phase one, ali ovo je jako skupa oprema da bi nosio clubbing i RF objektivi i sve tog tipa, i ove, ali isto sam gledao uvek
kako sam krenuo time da se bavim fotoopremom, ja vidim drugi fotografi i stranci šta ime, ja kao, uff, kao, koliko bi volio da imam para da kupim 70-200, tutli oni sivi objektiv, da. Kjero, znaš, kao, taj sivi objektiv, svi su ostali crni sa crvenom, onim prsten, ovi sivi, kako izgleda to, kako je lepo, znaš, kao, ložio sam se baš na opremu i na vizualno to, znaš, kao, znam ja funkciju i svemu tom i čemu to služi, ali ako, gde god odem negde na festival ili nešto, kao i mlađi, kad sam te krenuo se bavim, kao, gledam, zagledam što drugi imaju opremu, znaš, kao, alo, ima lik sve napucano, sad sam ja taj koji ima sve najnapucanije i odem kao preko neki festival, bukvalno ono, snijem što ostali fotografi imaju i kao slabiji su, jako, ok, nismo ni mi Srbi loši, znaš, kao, kad odeš da slikaš nešto preko, ali je fora u tome, što sam provalio, kod nas možeš mnogo lakše da napreduš u tom poslu, jer ti odeš, na primjer, pošleš mail i kontaktiraš nekog za festival ili kontaktirate mene eventualno, a ako ste neki klinac koji sad voli da se bavi fotografijom, pišete meni i ja vas ubacim negdje na neku žurku ili festival da probate da fotkate, da vidite da li možete se nađete u tome, jer kako ti da to uopšte probaš, kako ja sad volim nightlife fotografiju, a ko će mene da pusti da ja unesem fotoaparat na neki ozbiljan event, razumeš i da slikam. Ovaj, to je sad najlepši deo posla. A preko je to malo teže, preko je, neću ti odgovore na mail, što bi tebe neko pustio s fotoaparatom, svi misle, sad će ti to nešto da zloupotrebiš u smislu da kačiš kod sebe i sve, mislim, to je jako lepa stvar, ako ćeš i ti da okačiš kod sebe, da izreklamiraš taj neki event, ali preko sve funkcioniše zupčanici, niko ne želi ošte da razmišlja šta ćeš ti s tim da uradiš i zašto ti treba da uneseš fotoaparat, ne može. A ovaj, u Srbiji je to mnogo lakše. Bukvalno kontaktiraš koga hoćeš i uđeš bilo gde sa opremom. Evo, mogu ja ti slikam? Kao, ne može. Zatim daću ti fotke za džabe. Uđi, slikaj. Če popiješ nešto. Razumeš, to je ta priča. A ti praviš negde svoj portfolio? Pa da, a i probaš u ostalom. Tako sam ja krenuo, to je neka treća mladost kad sam krenuo, batalio sve i muziku i sve i kao zaposlio se radio industrijski dizajn i sve super, ostvaren sam, ali kao hoću da Cimo me ortak dođem na žurku, Ronnie Sides, mislim da mi Cimo ovaj, toksik iz kodeksa, ja dovodim 15 godina kodeksa u Srbiji, dovodim Ronnie Sides-a, ja, brate, nisam izlazio 100 godina, aj dođe, donesi oni tvoj objektiv, kako se zove, 30-icu, 1.4 blenda, ono, možda slika u mraku, Sigma Art, kao, ajde, važi, ali kao, ja ću da fotkam, ja došao i krenuo fotkam iz ebancije, to je, rekao. A kad ću već kao da glumim ludilo, ulazim ono prekore da VIP-evi, backstage-evi i to, da radim nešto korisno, razumiješ. Tako da, tako je krenuo. I to mi je bilo super, ono, kao sad znam sve od obezbeđenja do bilo koga. A što je najgore, sad kad mogu da idem tako, ono, to zapravo govorim, uvek govorim drugarima konkretno, sad sam mi je vikend rekao ovim drugarima iz Hrvatske, Lightmanu Kostio, najboljem u Hrvatskoj što radi u Noj, sreo sam ga ovam u petom kupeu u stvari. Klub se zove Peti kupe, a ja sam mislim da je Peti kupe. I ako, mogu bi dođem jedan dan u Beograd? Ko, prate, ajde, dođe neki vike, malo te provedem, ja sam to zamišljam u glavi, kao idemo jedan klub, ono, ko da smo klinke, razumeš, idemo jedan klub, idemo drugi, idemo treći, idemo četvrti, to bi se desilo, otišli bi, popili bi piće svako na svoju stranu, da ti idemo spavamo, jer ja realno izlazim najviše od svih, ali zato što radim. Znaš, ja da ne radim, ja ne bi izašao. Razumeš, suviše sam se uljuljkao u to. Jer onda kao, a, bole tebe uvo, kao, ostaneš do 5-6 na žurci, 7, kao, piješ za džabe, ovo, ono, kao, ne, nego ja povedem drugare, kao, šta ćete popijete, evo, ja ću jednu tekilu na početku večer i to je to, vi se provodite, ja onda moram da radim. A kaže mi, ja se sećam tih nekih prvih fotki koje su izašle i sve, to nije bila fancy oprema. Znači, to je bilo štap i kanap. Ali si ti imao neki svoj stil sa editovanjem toga svega koji je bio karakterističan i koji si ti vremenom razvijao i menjao i sve to stoji, ali u trenutku kad se pojavio nije baš bio svakidašnji. Nije bio ni fotografski, to je delovalo ono kog sad HDR da si primenio i ovi clarity do kraja navuku i sve ono, ali ja se ložio da deluje da izgleda tako stripovski i da je oštro i sve. Ono, eto, oprema me je stigla, pa sad zapravo mogu da radim takve fotografije i one zapravo, meni najbitnije da ono, da na primjer uskladim da su mi crvena i plava, žuta, naranđasta, jarke boje na slikama, ali ti kad bi sad probao, ali kod mene ima detalja u tim tonovima, znaš ti u crvenoj vidiš sve konture lica, sve detalje u publici, ali ti sad kad bi to krenuo, šta je ovo teško, sad ću samo saturaciju do kraja, ti kad bi stavio saturaciju do kraja, tako te bi se spržila slika, posto bi crvena ili plava fleka. A ovaj, tako da vremenom me taj skill neki stigao koji sam želao da imam, a i dosta sam u početku, to je baš ta žurka kad sam provalio fazon,
kao ajmo fiša, ja imam tu neku sepiju i eksterne bliceve bacio u publiku ono da okidaju s nekih uglova i ta kombinacija, ta neka crno-belo kao polusepija, fiša i eksterni blicevi delovalo kao na neki ludi klub iz Berlina, razumeš, kao da je deslikovalo ono grotlo pakla, ono neki ljudi u mraku provode se nikad luđe i neko svetlo piče s neke strane. I ovaj, to je bukvalno preko noći eksplodiralo, ljudi se oduševili svi i ovaj, tad je Facebook zapravo pravio sledeću stvar. Ja sam imao page, taj Deadline Design Studio, tako mi se zove firma i dan danas, i ti kad okačiš u galeriju slike, ti imaš opciju da šeruješ samo taj klaster fotografija. Naprimjer, u toj galeriji mi u jednom momentu se pojavilo 1500 slika, ja samo na kraju godine, kad treba u novu godinu pređem sa fotkama, ja samo obrišem, ostavim stotinak slika i ono vidiš galerija lajkova na 1000 puta, ono 500 komentara. Ali zapravo svaki put kad okačim novi klaster fotografija, Facebook ti da opciju da šeruješ samo te fotke. I ljudi samo mogu da vrte te slike, lajkuju, komentarišu i sve ide na tu veliku galeriju. To su prelepo bili smislili, ne znam zašto su ukinuli. Ono. Tako da to mi je tad u tom momentu pomoglo i taj Deadline Design Studio sam forsirao taj page i u početku, da se razume, ja sam fotografisao besplatno. Ja sam samo koristio to da idem na žurke na izvođače koje mi sidi. Dan danas ono lupam kad na primjer ne bi slikao Arsenal u Kragujevcu, ali ja bi otišao Tiveri Corporation da čujem i što ne bi pofotkao par slika, javi mi se, može, evo, slike, šta mi teško, razumeš, došao sam tu da ih čujem. A ovaj, tako da danas postoje te neke bendovi, izvođači koji su meni, ono, ja ove ljude bi slikao za džabe, ono, svake godine i zauvek, razumeš? I tako sam ja krenuo, kao što sam već rekao, stvario sam se kao grafički dizajner, imao posao, imao sve, normalno sve spavanje i kao, hajde kad mi se izlazi, ja ću da, i kad mi se fotka nešto što mi se fotka, ja ću uvek pisao mailove, javljao se ljudima, uvek banuo da fotnem, ali sam ja sve te slike kačio kod mene na Facebook page. I onda tako sam gruvao celu priču i ono stavim ja logo, ono logo voliki u ćošku. I kao, što stavljaš ovaj logo? Pa kad platite, ja ću da ga skinem. Znaš, ono, ili ću vam dati fotke bez logotipa, pa vi to kačite dalje. Tako da u jednom momentu se desilo da mi se javilo par neki DJ-a. Sećam se da se Ojša jednom javio kao, brat, ja slikao si sve ljude, samo mene nisi slikao. Znaš kao, tako da... To je lepa stvar i tako onda upoznaš dosta ljudi sa scene. Evo sad, na primjer, radimo po drugi put retrospektakl. Ako si upoznat, to je Marko Nastić. Samo što je sad on to malo više raširio, sad je 30 DJ-eva koji nastupaju, to je svačiji retrospektakl. Pre par godina, 2017 ili 2018, je bilo 20 godina njegove karijere, a sad se to malo raširio na kolektivno, ono, da svi iznesu to na svojim plećima. I... kad smo slikali za tada, za prvi retrospektakl, kroz studio su mi prošli ono sve tate, ono, srpske DJ scene, znaš, gomilo njih sam se upoznao i tek tad i sve je bilo super, ono, kao i zapamtili me ko sam i sve, znaš, ono, pod stare dane upoznaš neke ljude koji si gotivi, na čije žurke si odlazio kao klinac. Tako da će sad opet, evo, baš za 2-3 dana slikamo ih sve za promo, za novi retrospektakl, pa će svi opet da dođu u studiju. Tako da to je nekako, kao što se kaže, guilty pleasure, ko sad sam trebao da slikam, nije, ali mi se nije javio Bizo iz Bolesne braće, jer mu je bio rođendan, ja mislim, juče sam trebao da ga fotkam u Zagrebu i meni su Bolesna braća, ono, ja kad sam još radio taj prvi rap album, ja se, ono, slušali smo ih najstrašnije i sad po stare dane, oni mene znaju kao fotografa. I kao, ja sam njima najbolji fotograf i hoće da ih slikam za promo. Meni to puno znači, znaš. Dobro, taj moment kad ono, dođeš do toga da upoznaš ljude koji su ti obeležili jedan deo života, ali sad u jednom drugačijem odnosu. Da, da, da. To je uvek jako interesantno. Isto, banalna stvar, znaš ko, pod stare dane mi se te stvari dešavaju na Arsenalu. Ovo su ljudi koji su mi obeležili jedan deo života, ali koji su tu, opipljivi su, domaći su, razumeš, i kao sve to. Ali sad smo na Arsenalu, je bio, na primjer, Ronnie Size, njega, on isto sam slikao 100 puta i znamo se s njim. Ovaj, i fotkao sam ga i u Londonu. Ali došao je ovamo kao, nastupam ja na main stage-u, treba mi MC, samo ga streljali u dvorištu kad je došao od Arsenala i kao, ajde važi, i sad kao Ronnie Size mi cimao da ja budem njegov MC na bini na Arsenalu i to je bila baš gotivna situacija, na primjer ova Senida nastupala pre, ali ona svoje vreme stajala tamo na tačici da ne može da stoji, odakle treba plamen i oni da izlaze kao efekti i ovi iz produkcije kao,
ono sve vreme stajala, tu mi nismo mogli da ispalimo, nismo mogli da je objasnimo, spržili bi ženu, ono, znaš, tako da imaš vatre, koliko hoćeš, ti kad hoćeš da ti mi klik ćemo važi, i ja kao na početku žurke, ono, ready to get down the music right about now, this is the sound of fire, i samo, hšš, vatra sve vreme, znaš koje loženje bilo, znači to mi je ono, dečački snovi, bukvalno, nastupan s Ronnie Size-om, znači kao, nije realno. Ajde te malo vratim u dane ovaj, kada si još studirao i sve. Super mi je interesantno, kažeš da nisi završio, ali super mi je interesantno što si bio na Šumarskom, zato što svi ljudi koji se bave zapravo proizvodnjom nameštaja i dizajnom nameštaja, bez obzira na to šta su prethodno studirali, kažu da im je to bilo apsolutno neophodni korak da bi mogli da naprave nešto da, što zapravo može da se koristi. Ove, i hvala Bogu, kod nas ima sjajnih ljudi koji se bave ovaj, dizajnom nameštaja, što kroz neke svoje male projekte, što kroz veće sisteme koji kasnije to proizvode. Ove, i imao sam prilike da ih upoznam, dobar deo njih, i stvarno je to jako interesantno. I tebe je put naveo da se jedno vreme baviš tim stvarima. I to je neki posao za odrasle. Da, jasno. Što ne deluje da se baš uklapa uz tvoj temperament i sve ostalo. Pa, pazi, što da ne, znaš, kad sedim iza kompa, ti me zamišliš da sam uvek u hajpu nekom, ali kad sednem da kreiram tako nešto, pazi, kad bi ti pokazao tu te stolice i te neke moje proizvode, vidi se da u njima ima ono dečačkog nekog razmišljanja gotivnog. Naprimer, dobio sam nagradu za dizajn miljea. To je bio, na primer, u ovoj firmi Propulzija, gde sam radio, imali smo neku staru mašinu, pančerica takozvana, koja je ono, bukvalno, vi ostavite profil i ona oblik, znači, hoćeš kružić, hoćeš kvadrat, hoćeš trougao, šta već, ali može samo do pet profila po jednom tom, jednoj seriji udaraca da staviš i ti sad odabereš te profile. Ja sam uzao, aha, imam jedan metalni šit, to jest ploču, tanku, i sad ja sam od tih profila napravio u 3D Maxu kako bi šta moglo, ja sam zapravo iskrojio oblik da izgleda kao milje. Ono što stoji, ono baka što da ima na stolu. Negde ima i na televizoru, da. I ovaj, i ono pančerice to odradi, znači 20 minuta proizvodnje, koutuje se sa, ima i onim, farba se, to je sa belim onim coatingom koji je funkcioniše tako što se te čestice magnetišu na tu ploču i onda se savije. Znaš, kao proizvodna, treba 20 minuta se napravi, košta 20 evra da se proizvede i kao možeš da prodaš, ono, jer ima dizajnerski moment, možeš da prodaš koje ćeš, ako možeš da prodaš za 2-3 hiljada evra, ti prodaj, nije nikakav problem, razumeš. Izgleda savršeno, kao milje koje onda se savije i sad on izgleda kao da je uštirkan milje, ono kao nekoga nije koristio, u stvari je omekšivač kao ga je prao i on se smrzo, razumeš, i takav je sto, ti sad stoji ti tako. Ove, nego nisam to nikad, ja imam taj moment, sad imam taj moment da forsiram, ti kad imaš neki proizvod ili hoćeš neku žurku ili neki event ili šta već, ti što si smislio da ćeš to da radiš, to je 0,01% postao ono kako moraš da uložiš. Znači, moraš ono, da se baviš reklamama, moraš da cimaš ljude, moraš sve živo, a vezano za taj milje, ja sam ono kao, samom tim što sam ga napravio, što sam ga proizveo i on izlagao sam ga na, mislim, na sajmu i na Mixer Design Weeku kad još bio, gde je dobio nagrade, znači ja sam ono, eventualno sam se istimao da uradim flyere i malo sam forsirao na tom svom page-u i ovaj, stajao sam tamo sve vreme i delio flyere. Long story short, ja sam srećen jer na sajmu sam prodao 10 komada, sve koje sam napravio, prodavao sam ga bio za 100 evrića, milina u tad bilo. Znači, bukvalno, ali tu nisam bio ništa bolje od nekog, znaš, ono kao, zanatlije koji to prodaje. Ja sam ga proizveo ovamo u firmi, ja sam imao te flyere, podelio, ljudi dolazili, ja časkam s ljudima ceo dan i kao, evo, prodajem stolove, znaš ko. To je ta fora bila. I uvek mi je u to vreme sam se nervirao jer kao, ok, kao imaš ono svetski poznate dizajnere čije stolice gledam svaki dan. Ja sam teo da budem jedan od te, kao nazvat ćemo ga, neću kažem elite, ali kao meni to jesu ono elita ljudi, dizajneri koji dizajniraju stolice, razumeš? Stolice je nešto vanvremenski, ti dizajniraš šta god to će da izlape, ali kad uradiš stolicu, bilo, možda ona da bude i loša stolica, ona će da se zapamti. Ne znam da li možda, ne verujem da si razmišljao, ali možda pretpostaviš koja je najprodavanija stolica na svetu. Nas.
To ti je ona bela stolica koju imaju svi u dvorištu, ona plastična, što kupiš na pijaci ili gde god, što ako ono se zavali što pukne, znači meni je, ja sam se ono razvalio na leđe jedno 10 puta, što volim se klatim u tim stolicama i one puknu, to one pijačarske stolice, ta je najprodavanija stolica na svetu, i baš zato ti govorim, znaš ko, nema, znaš ko, lošeg dizajna kad su stolice u pitanju, jer ti tu lošu stolicu ti ćeš da zapamtiš i ona ti obeležila neku epohu. Znaš, da, i na primjer. Tako da ja sam teo da budem dizajner stolica, razumeš, da ostavim neki trag u tom smislu i za sebe, i gotivio sam dosta rad od, kako zove, Filip Starka, imao sam sve što se može kupiti od njega, a da je jeftino, ono kao u to vreme, do 100 evra maks, znaš, kao miš, jako je bio ergonomski, baš ne nešto, ali je bio preteča onog Magic Mouse-a, ličio na to, i kupio sam, imao sam onim, kako zove, cediljku za... Za limun ili naranđ, ono što izgleda kao, bukvalno izgleda, nisam do sad izgovorio to, ali sad sam razmišljao u glavi, kao ako ste gledali onaj film Tom Cruise-a, kako se zove, ono sa vanzemaljcima kad dođu onim podovima velikim, da. Kad su ih na kraju, kad svi pocrkaju od naših virusa. To je bukvalno koji iz tog filma cediljka za limun, koji je jako nepraktičan, ti ne znam ako si probao ikada cediš limun kroz to, ona se sliva sve sa strane. A mnogo lepo izgleda. Izgleda prelepo, tome se radi. Znaš. Tako da, naprimjer, Filip Stark ili Konstantin Grčić, njegove te taj namešte i sve to sam obožavao. I sad mi je bilo uvek fora, uvek sam slušao predavanje o tim dizajn vikovima i sve to, znači tu je bila kultura i oblačenja, oni svi dođu jer idu non stop po tim dizajn vikovima, znači kao nosili su svi one New Balance patike, što šarenije to bolje, a gore odelo sve, jer kao udobnost idu non stop avioni, vamo namo i puti to postalo trend, ljudi skroni tako se oblače, ako su ti dizajner, razumeš, namešten trija, ti mora tako se oblače, razumeš, ono kao New Balance šarene patike i odelo, sve crno, black on black. I u to neko vreme baš sam se nešto nervirao, jer kao razmišljao sam, tad je MySpace bio popularan, ja kao, kako ja da budem sad tu kao nešto, hoću budem poznati dizajner, kako ja to mogu da, kome ja to da uradim i da pošaljem. Znaš, učestvovao sam na Design Boomu gomilu puta na tim nekim konkursima, niko ništa me nije kontaktirao, ali se nešto desilo, i baš sam bio u nekoj ono, smorenoj fazi, ali onda je krenulo sve ono kao Facebook, Instagram i ja izgoreo na Facebooku, ono, bukvalno sam sve što sam dizajnirao kačio tamo, ljudi su se oduševljavali, to je bilo super, tako da sam zadovoljio ego što se tiče neke te prve ture, znaš, kao, komentara i ljudi koji nikad nisam dobio ranije uživo u toj meri vezano za dizajn nameštaja, znaš, i svega toga. I što se kaže, ono, doterao sam malo cara do duvara što se toga tiče, jer mi je, i radići tamo u toj firmi Propulziji, postala mi je deviza da kao, ok, naradio sam se, ostao sam i vikendima u firmi, radio sam po 100 sati neke rendere, znači, baš sam se naradio što se toga tiče, kao ću sad, znaš, kao, što sam stario, ću da radim što manje za što više para. Mislim, to je svima, znaš, kao, logika, ali kao, generalno idem ka tome konstantno. Ako ne, u najgorem slučaju što brže za što više para. Tako da i ta neka brzina delovanja, znaš, kao, ok, pošaljem slike i fotke, pošaljem slike i video odmah sledeći jutro i sve, to isto naplatim, jer je za u tom vremenskom periodu. Niko drugi ne može to da uradi tako brzo. Mislim, može, ali nisu ludi da to, znaš, kao, što se kaže, moraš da uradiš again and again and again and again svaki dan. Nije kao uradiš jedan dan, pa ću sad da spavim 5 dana da se oporavim. Nego meni sad kreće festivalska sezona, da je to radim svaki dan 3 meseca, bukvalno. I on, od festivala do festivala. Kada mi jednu stvar, to sam sa par ljudi koji su se bavili sličnim stvarima pričao. Kakav je osjećaj kad prvi put napraviš nešto što si smislio? Znači, kad prvi put sedneš na nešto što si napravio, kad prvi put koristiš neki predmet koji si osmislio. Pa prelep, neverovatan, i jako sam, često sam se nervirao, jer uvek je to, i ta izvedba toga je bila malo uvek neki štap i kanap. Kad sam jednom napravio nešto dobro, to je nestalo. Znači, ta priča je najluđe. Radio sam LG i HiMac, su imali takmičenje, to je neki kao materijal koji je jako tvrd, ali možeš da ga dobiješ u tubi lepka, znači ako ti se polomi ta ploča, izgleda kao ni oreolan ili oreolit, i ako ti se polomi, ti možeš samo da sipaš kao taj lepak iz te tube i ono se homogenizuje, postane sve kako treba. Ja sam još tamo na Šumarskom uradio neki dizajn, neke lampe, i to se baš sećam, koji juče da je bio sam na žurci, bio je LTJ Bukem, ja mislim u tubu, i ja došao kući, znači ono mamura, kao prilike, ja moram ovo završen za utru, imam neku ideju, ne mogu stigne da uradim, i uradio sam rendere, bukvalno brzinski, skandalozno loši, čak mi se pomerilo
neki deo lampe mi se pomerio za pola santimetra, izgledalo kao ružna senka, ali ja poslao i ovi su odlepili na ideje. I onda sam išao u Milano, gde je bilo kao sledeći krug, ja dolazim u Milano i oni svi su bili ubeđeni će moja lampa da pobedi na tom glavnom takmičenju. Čak i su koristili moju lampu već da najave takmičenje tu u Americi, jer sam poslao pre svih. I ja dolazim i kao lampa nije stigla, kao ona izgubila se na granici negde. Zapravo su Italijani nju slomili i onda nisu, jer nisu znali šta je. Znaš, ono otvarali kutiju, ono bilo zapako, oni otvarali, slomilo se i onda su kao krili, nisu znali šta će. Vratila su u Srbiju mesec dana kasnije. U delaš. Da, ali ja se, ono, ali oni kao samo da su prijavili odmah, oni kao sipaju, ironija života, sipaju taj lepak i ono se homogenizuje. Znaš, i ono bude opet cel. I ja sam tamo bio bez lampe, bukvalno jedini, svi su imali na izložbi svoje te kao neke eksponate i naravno nisam pobedio, ali kao bilo super druženje, zanimljivo. I sećam se kako sam došao, to je bilo za 1. maj, ja došao i treba da idem sa drugarom na, to je cijela ta ekipa, idemo negde na kampovanje, ono, ne znam gde po Srbiji, 5 dana i ja dolazim, mišljam do Šumarskoj i kao vidim na onoj nekoj tabli, piše da sam dobio nagradu za neki dizajn Eko Kante, kao 300 evrića, ako, pa dobro, ok, utešna nagrada, nisam više smoren zbog Italije, kao. Tako, ali, kažem ti, mnogo je dobar osjećaj, ali s druge strane, nikad nisam vidio nešto što je realizovano tako jedan kroz jedan, ko što kako ga ti dizajniraš. Da, zato što šta. Čak i ovamo u Propulziji gde sam bio u timu odličnih inženjera koji su ono polome se ljudi da ja bukvalno da napravim nešto je nemoguće napraviti, oni će to da ti naprave. Uvek nešto mora da bude grounded in reality, razumeš? Ali nikad ja nisam ni preterao nešto filozofirao i sad kao uradim nešto je nemoguće da se napravi. Znaš, sve može, ali si uvek niko za taj prvi prototip ili nešto neće da ti da uloži puno para dok se to ne pokaže i to kao napravi se. Ja čak i dan danas tu stolicu što se pretvara u sliku postoji samo jedna verzija. Naravno od vremenski koliko je to prošlo vremena to drvo se izvitoperilo i onda kao malo je sad teže da se rasklopi. Ja ne znam ni gde mi je ta stolica više, ali ona je pobrojala isto silne nagrade. Ove milje sam napravio više puta. Za to mi je bio prelep osjećaj jer je bio jedan kroz jedan, jer bukvalno je dokazao. Znaš, ti možeš da uradiš nešto i kao, uf, brate, ovo jeste prelepo, ali proizvodna cena, ovo da ti napravimo je 100 evra, kao, si normalno, neće niko to da prodaje, šta god, o čemu god da se radi. Ali ove milje, jer kao, krije se iza toga genijalština toga što sam od onog štapa i kanapa napravio nešto što je, treba, košta 20 evra se napravi, treba 20 minuta da se napravi. I ti sad s time možeš, ono, ako hoćemo da ga prodajemo u nekom showroomu u Milanu, mi na njemu možemo zaraditi, možda ti rekao, možda ga prođeš 2000 evra, razumeš, koliko god. Tako da vezano za to, bio sam mega oduševljen kad sam vidio kako izgleda kad je napravljeno. Ali ovam u Propulziji sam imao dosta puta priliku jer smo štancovali, znači izbacivao sam dva dizajna dnevno, radili smo za, od, ne znam, od Coca-Cola, Nestle, preko, čega, šta god možda zamisliš, to je taj POSM neki materijal, kako se zove, point of sale material, koji ti je ono, pa, od paletnih mesta velikih, pa do pa malih onih zakački što zakačiš na kasu, nešto od metala. I firme tad radili isključivo od metala i sad je konkurentne firme su bile one koje rade od kartona. I sad, što bi neko uzimao, za te pare može da uzme 1000 kartonskih polica, što bi neko uzimao u policu za koje, od metala, od, u istoj ceni možda uzme samo 50 komada. I sad, ja moram da smislim kako da se to napravi, svako savijanje metala košta, kod igraš origami, bukvalno. Znači, što manje savijanja, što manje materijala, da izgleda kako treba. I sad, ja to trebam da smislim neki dizajn. I, ali ja sam uspeo, na primjer, napravio sam, to se baš sećam za Bambi, sam napravio, da izgleda kao džinovska potrošačka korpa. A zapravo je ona, ono, jedan metalni taj šit koji se savio okolo i ovaj gore, kako se zove, da izgleda kao da je drška i samo police su stavljene. Ti praktično kad napraviš policu, ono najobičnije što se kaže, najsocijalniju policu, da ona ima, ti nju praviš isto tako, samo smo ju suzili u ovom donjem delu, čak i manje materijala je utrošeno i ofarbano je tako crveno sa onom ručkom, izgleda kao potrošačka korpa i sve zavisi od kampanje do kampanje, imaju tu neki slogani, ali često mi se dešavalo, sad se vraćam na ono što si rekao, da kombinujem druge elemente, znaš, nama dođe u firmu neko ko je, na primjer, iz pateline, one paštete i kao, e, imamo kampanju, smo smislili, samo ga pričam o tome, jer to bilo davno, kampanju smo smislili kao prva pašteta ikad koja ima poklopac, kao, i kao ide i pokazali nam neki brief, kao, otprilike, kao, čovek na mesecu, Beatlesi, prva pašteta s poklopcem, kao, što
to ne napravite kao pašteta da se baci. Znaš kao, ja ne znam, svako glorifikuje svoj brend i to, ali to je prelep moment bio do te mene da sam ja njima rekao, ja sad ću ja da vam smislim džingl, ja im smislio sve o, zapravo otvori, zatvori. Ili tako se nešto zvalo. I sad kao, oni su rešili da tu idu sa Reisfeschlussom, pošto on ti je ono, najbolje sugerisanje za taj moment, otvori, zatvori. I napravili smo celu kampanju, bukvalno isto. Suština je da nađeš način da napraviš običnu policu da prodaš, ali ti da dodaš grafički nešto njoj da izgleda kao što je polica bila najobičnija, koja se samo ovako krivi gore i onda staviš branding kao Reisfeschluss koji se zatvara i otvara. Či to je eksplodiralo kako je dobro bilo. Čak sećam se da sam ih ja na tom sastanku ubedio ono skroz da im napravimo i džingl neki, pa sam to odmah se rastrčao sledeći dan, snimili u studiju, gitare, sve, znaš, organizovali se, ali to nešto nisu prihvatili, ali generalno, iako je taj džingl bio baš super, ali generalno ja kad radim taj neki moment klijente i sastanke, znači kao, ok, šta možemo sve da uradimo za vas mimo tog, mimo ove čaše, dajmo i sto i sve, i svetlo i mikrofone, daj sve da uradimo za tebe. To mi je generalno plan napada, šta god radim, koji god posao da radim. A mislim da je taj period kad si to radio zapravo i bio period kada su ono, maloprodajnim objektima počeli da se pojavljaju police koje su nestandardne, počele da se pojavljaju stvari koje ne izgledaju. Ubo sam taj period. Sad nešto, neću da kažem, to je kao zbog mene tamo posla, nego, ali bukvalno kad sam je batalio se bavim tim poslom, krenulo je malo da jenjava. Ja mislim da i potražnja i, ali složit ćeš se ima, u stvari ne, znaš zbog čega je to? Zašto ima mnogo franšiziranih ovih megamarketa, gde oni imaju svoje standarde police, mislim konkretno Lidl, znaš kao ti u Lidl nemaš takvih polica, oni imaju svaki Lidl od Nemačke do ovamo izgleda identično i onda nema prostora da si ti tu nešto dođeš do izražaja, znaš. Mislim tako, da i kod ostalih velikih lanaca isto prilično striktno po tome. Jeste, kako sad je tako krenulo. Ja redko vidim oni kako se zove, tom veliki kao Maxim, oni Mega Maxi na Adi, je tamo uvek kad idem kupujem to, idem valjda jedan, dva put godišnje, kad kupujem za slavu šta treba, odemo sestri i ja pokupujemo u dva ujutru, odem pošto radit sam noć, to mi je omiljeni moment, odem u shopping u dva ujutru, da kupujem ono dvoje kolica, ono sve namirnice za slavu i tu baš bacim pogled i vidim, čak vidim ono neku policu koju dan danas koju sam ja dizajnirao stoji uvek negde, ali najlepše mi je kad odem u Hrvatsku pa vidim tamo kod njih, oni ono, znaš, za Jamnicu je bilo, pošto kao kampanja da ide Jamnica uz u svaki obrok i onda kao jedna jamnica meni palo na pamet, oni sve ispoštovali što sam ja rekao kampanju, im uradio je grafički dizajn čak kao ovo tanjir i kao stoji kao pored pribora i jedna flašica jamnice kad gledaš ovako ono od osku, flat late i takozvani i sećam se oni kao a može važi to, oni zovu žlica i vilica i napravio sam tu neku policu koja opet obična polica, ali ti izbrendiraš tako sa strane, smo kao ovako napravili zaobljeni sa strane kao kašika, s druge strane viljuška, a onda ovaj deo koji je gore kao header, onda sam ga brendirao kod izgleda je čep od čep od jamnice i suština je u tome da sad ti ne možeš da napraviš nazubljeni onaj deo od čepa, nego ga praviš isključivo u grafičkom dizajnu, ja napravim u Photoshopu, razumeš, razvučeno to i onda kao taj ceo layout i onda ga oni oštampaju i onda ga izbrendiraju i to izgleda mega realno. I onda smo počeli čak i od drveta, napravili smo neku policu za Coca-Cola koja mi je i danas omiljena polica, od drveta sam radio taj neki header, to jest izgleda kao da drveta, ja sam zapravo ponašao teksturu drveta grafički rešio i ono ti kad pogledaš ono deluje kao da je drveta, zapravo nije, jer je jeftinije napraviti od metala tog nego od punog drveta. A i trajnije verovatno. I to, aj možeš da prebrendiraš, ti odlepiš samo taj stiker i staviš neki drugi, one bude totalno nešto drugačije. Kako si odlučio da izađeš iz te priče? To je bilo u jednom sastanku, jer sam više doterao cara do duvara, jer ono, ko svakoj firmi kao koji... Poenta je u tome kad si, svi mi maštamo, meni je ono glavni adut, čime sam zapravo želeo da se bavim, da budem art direktor, znaš kao, ok, bavio sam se milion stvari i sad mogu da imam svoj tim i da vodim i ono, zamišljao sam to više da znaš, ono, uvek sam svež, naspavan i uvek imam ideje te neke inicijalne i bodrim tim i oni radi, ja im tu malo pomažem i to je to, ali kao zadužen sam za kompletan projekt. Jedino što sad vodim, što se kaže these days, su foto timovi na festivalima i to mi isto ne smeta i to mi je super. Ali za tu neku art direkciju, znaš, kao ljudi u firmama koje nisu toliko marketing orijentisane,
i nam iskustvo u tom polju, onda ljudi zamišljaju kao, ok, ti si art direktor, ali ti to znači da sam moraš najviše da radiš. Znaš, desilo se, znaš, ko dobijem veću platu ja i sve, ali dobijem mnogo više radnih sati, veće su projekti, moram sve da radim. I onda mi je samo, neću kažem, nije mi se smučilo, ali kao, skapirao sam, znaš, kao, tu postoje samo tri dimenzije. Znaš, kao, uradio sam previše polica, koliko zapravo ti polica više možda napraviš, i ostavio sam traga, jako mi je to bio drag period života, ali onda je krenuo tad da jako, jako uzima maha Instagram i cela ta priča vezana za fotografiju, do te mene da sam jako u jednom momentu, znaš, kao, pričam sa psihologom firme i ona žena, jel vi želite da se bavite Instagramom, šta je to, kao, zašto, kao, tu nema budućnosti i slično. I ja sam tad sam patentirao to, ja želim da radim za manje, za više para, i tu smo se razišli, ali dalje smo posle sarađivali i više puta sam išao, pomagao im, to jest više sam kao fotograf išao da im radim projekte neke na sajmu, recimo, tog posle materijala, gde beš taj sajam, u Nemačkoj, mislim, bio i gde već, i dalje smo u dobrim odnosima, kad treba nešto da se snimi, da se pofotka, to uradimo. Ali generalno mislim da više nisam mogao da se iskažem u toj branši. Sad, na primjer, kad bi se opet bavio time i vratio na to, definitivno bi imao gomilo nekih ideja, ali na osnovu kasnijeg iskustva, ovim ostalim čime sam se bavio. Konkretno i za namješte i za stolice, ali opet mislim da da bi morao da sve ono double check uradim na internetu, da li već sve postoji, da li je to već nekom isto palo na pamet. U jednom momentu što mi je kako se zove, pre nego što je Novak baš izašao žižu interesovanja kao naš najbolji teniser, bila je Ana popularna, ja sam tad, palo mi na pamet da dizajniram stolicu od teniskih loptica, i ja mislim da nju sponzorisam, ne mogu setim, Verano Motors ili tako nešto, ja teo njima, kao, uradimo stolicu, dizajniramo nju, cijamo da napravimo tu stolicu, i sećam se da sam googlao, znači dno interneta sam pretražio, već postoji nešto slično, nije isto, ali slično, ja kao, ok, ja odustajem. Dobro, možda ne moraš baš od svake takve stvari da odustaneš, ali ok, razumem i zašto to radiš. Jedna stvar koja je onako... E, izvini, čak sam je, da sad setio, sprovao sam je bio u delo na Design Week, ali to je ono, ljudi su bili oduševljeni i sve to, ali je suština bila u tome, izvedba je bila jako loša, u kom smislu? Meni trebalo da imam barem 80 teniskih loptica i da svaka bude probušena. To već mnogo ulaganja. Znaš, to su studentski dani, ja sad treba da kupim 80 ozbiljnih teniskih loptica. Ja sad kupio sam ih kod Kineza. A te kod Kineza izgledaju kao da su izašli iz nekog ružnog kalupa i bukvalno od onog materijala, znači ona je čupa, onaj čupavi materijal žuti okolo, ali unutra je ona guma. I ta guma kao da je iz loše kalupa izašla, pa je malo izvirelo. I baš su izgledala nekako čudno. Spoljoštena. Da, i nisu bile toliko mekane, što je najgore od svega. I kao neko sedne i on kao žulja ti dupe. Razumeš, ne možeš da sediš. I gubi totalno poentu. Znači, meni bi bilo super da me neko sponzorisao sa 80 teniskih loptica i da sam ja uradio tu stolicu. I na kraju ona neka patina, završni rad koji je bio na tom ramu, koji drži celu tu stvar, taj zanatlija čovek koji se bavio time, koji mi je to napravio, stavio neku mnogo lošu kič teksturu i ja sam tu ono odlepio skoro. Trebalo da bude crno i on je teo da bude kreativan. Znaš, i on je stavio, i on je imalo neku patina teksturu, ja sam odlepio, rekao, ja ovo ne bi da izložen stvarno, i izlagao sam tu stolicu i na tom, ja mislim, onom Mixer Design Expo, ali mi je bilo malo sramota. To ti je ono, znaš, kao, ok, zbog čega ovo radim, ćemo da idemo do kraja ili nećemo, razumeš, sad mi je malo lakše u ovom periodu života, jer me ljudi znaju, i onda ako radim neku izložbu, lako mogu da dođem do sponzora, ili da, znaš, kao da nađem ljude koji će uložiti i investirati u to, ne moram ja da pljunem za neku izložbu toliko para. Znači, kao, konkretno govorimo o izložbama People of the World, gde kao prodajem slike u humanitarne svrhe, sad kao, ok, koliko je suština da sakupim, naprimjer, 2000 evra prodam za humanitarne svrhe, slike, ako mene izložba košta 3000 evra, što ne bi odmah uplatio nekom 3000 evra, razumeš? I ne cimo se. Da, oko svega toga, ali to, mislim, glavni razlog zbog čega sam to radio,
ovih svih godina je, radim to na svoj rođendan, jer kao što više idu godine, to se više nerviram, kao gde da slavim rođendan, kao mator sam čovek, nerviram se, ovo, i kao ajde da ja uradim nešto za nekog drugog taj dan, razumeš? I onda od tuda pravim svake druge godine izložbu People of the World na svoj rođendan, gde su svi ljudi koje fotografišem tokom svih putovanja preko celog sveta, gde putujem, i onda rasprodaju se uvek slike i to je to, onda uplatim uvek nekome kome su te pare potrebne. To sam teo da te pitam baš, u kom trenutku si počeo da putuješ ozbiljnije? U kom trenutku ti je to postalo važno? Kako je došlo? Ako se setiš, pošto od svih mojih živih interesovanja, fudbal mi nije nešto u žiži. Moja keva više prati fudbal od mene, ja bili rukometni sudija i sve, ali nije mi nešto pretrano u žiži, pa ako se setiš kad je bila utakmica, ne sad ovo, nego prošlo svetsko prvenstvo, Brazil-Srbija, tad mi je pre toga sam krenuo intenzivno da putem, tad sam išao na onom, angažuli su mi iz Jelen piva da slikam kao ove naše navijače što idu tamo i generalno malu utakmicu i taj i Moskvu, u Moskvi je bilo, ne mogu tačno se setim godine. 18. 2018. Eto. Tada, ali mislim da sam možda i 2017. isto krenuo već sa tim putovanjima i zanimljiva stvar da nisu uvek dolazile od jednog izvora. Znaš, na primjer, ti sad kad bi raščlanio sve moje klijente i sve što radim, to su iz raznih sfera, razni poslovi, sve drugačije, razumeš? Znači, bukvalno, nemaš neko ko je sad kao, ovo je jedan single poslov, nego tako su bile i putovanja tada. E, kao, putovao sam Jungle Travelom, šalju me kao influencer, to je zapravo mač sa dve oštrice, jer sam mogu putovao s njima i kao influencer. I sad kao ako ste influencer, onda ti imaš mobilni telefon, ja se kao snimim, gde sam, šta sam, šta radim. Ali opet sam ja i ova druga kategorija profesionalni fotograf, ja ne mogu samo snimim telefonom. I uvek ono, znaš, ljudi zovu ljude koji imaju preko 100.000 pratilaca, ja sad možda imam, snimim oko 35, tad sam imao 10, 15.000. I onda kad me pozovu, ja sam kao hibrid, ok, nemam dovoljno pratilaca, mogu samo snimim telefonom. Pa moram i da fotkam i da snimam sve i da eksportujem, sređujem materijale, onda drugi ljudi noću se zezaju, ja više radim. I tako, a tad sam imao i stalni posao, radio sam u Fitpassu kao direktor i onda ako smo na primer na Nepalu, onda je Strava, jer na Nepalu si ti, kako se zove, 7 sati si u plusu, pa je kao malo bolje, jer kao uvek trgneš se kao, aha, dobro, u Srbiji je 7 sati minus, mogu sve da stignem da završim, ali kad sam na primer u Meksiku, Srbija mislim da je 6 sati ispred i onda 3 ujutru moraš da si ono online, jer u 9 ujutru je, to je 9 ujutru u Srbiji, njima je radni dan. I onda je to malo bilo nezgodno kombinovati sve te stalne poslove i ove druge honorarne, to jest freelancing i ta putovanja. To je baš nezgodno. Tako da, znaš, ja uđem u avion i editujem videe ili završam neke poslove i slično. Ali generalno, znači, putao sam dosta sa Junglom i putao sam dosta ovako, naprimjer, krenuo sam da radim za Cercle, oni, kako Francuzi bi to drugačije rekli, mi bili kao Circle, to je krug na francuskom, oni kažu nešto između Serge ili Cercle, Cercle, tako nešto zvuči, to je ona francuska organizacija, najveća, da kažem, DJ francuska organizacija, jer prave uživo setove na najluđim lokacijama na svetu, na primjer jezero u Boliviji, oni sprovedu, ti nigde ne vidiš kabel, ono FKJ nastupa tamo i sa viš platformice napravljena od paleta i on kao svira, a ono bukvalno deluje gde god da pogledaš, ono kao 100 km levo desno napred nazad da nema ništa. A i kao, oni su tu doveli satelitsku antenu i sve isprovode uživo signal na Facebooku. Pa na primjer na Maldivima sam slikao ovog monolinka, isto malo ostrvo, znači si ostrvo 200 metara u prečniku i oni kao među palmama sakriju satelitsku antenu. A ono, satelitska antena da iznemiš 7000 evra sat. I kao, oni moraju da odrede 2 sata i kao, on će raditi set sat i 40 minuta i posle ime 2 sata intervju i kao, brzo, brzo im ta intervju da ne uđemo u treći sat. Ono, znaš, kao parking, obračunavati početak trećeg sata. I onda šalju signal u Francusku i oni ih tamo emituju dalje. To mi je jedna vrsta putovanja, druga je bila sa Junglom, treća sa Miller pivom, to je usledilo zapravo
Miller je bila slična ekipa koja je radila Jelen pivo, oni posle te dobre saradnje u Moskvi, onda su me počeli da me šali su nas, slali su nas kao par influencera na Ibicu, gde sam ja, ta priča je ono čuvena, dok su, mislim, ja sam se provodio, ali kao dođem posle u sobu i kao izeditujem sve ikad fotke neke zanimljive lude, neki fišajevi, neki 360 i nešto, i odmah dajem, jako to nisam morao da radim, ja sam tamo mogu samo mobilnim da snimam, i šaljem odmah ovoj direkciji u London. I oni se oduševili, posle me pošli isto kao influencera u Buenos Aires, gde sam tamo kao, ajmo, idemo korak dalje, kao nastupali su, ne mogu setim koji band, tamo mi je mozak, ali oni su nastupali tamo i mi smo došli njihov koncert, imamo sve kao VIP iskustvo, treba samo da snijamo telefonom. Ja ono smaro ljude da mi nađu, daju fotopas, da mogu da unesem fotoaparat, pofotkao i njihov koncert, ovi otišli posle kao free time od u clubbing, ja otišao u sobu, završio sve slike, poslovima iz benda, uzao kontakt, ono, objavili fotke, mene sledeći dan 3000 ljudi zaprati, ono kao iz Buenos Airesa, ono kao, jako poznat band svetski, ali sad ne mogu setim kako se zovu. Arctic Monkeys? Ne, ali taj neki zvuk sličan, bravo, znači naslutio ne, se prilike, mi je tako, naslutio si kao kako, koga bi Miller angažovao da, da nastupa, ali ovaj, znaš, to ti je taj hustle i grind, ono kao ideš dalje, ideš dalje, ideš dalje i onda ultimativni posao da me Miller, to jest agencija koja zastupa Miller u Londonu, angažuje da im radim njima kampanje. I to su bile ono neviđene pare i dosta toga se radilo. Jedino što su bili dosta striktni kakav im sve materijal treba i ono ne mogu da objasnim ljudima kad radim, onda u D-baru smo slikali i kao dovedem modele i kao striktno mi rekli boje garderobe, ono svi omašili kao posle u postu mora farbaš, ali kao radiš video, kako ćeš tu da ga ofarbaš, razumeš. Pa onda kao molim te da se vidi nov, Miller nova ambalaža, ona tek stigla u Srbiju, pa mi jurimo ljude ovamo iz direkcije koje rade i kao imam na gajbi dve gajbe, kao tog Millera, ali pola sam popio, daj molim te donesi sve, treba nam u backgroundu da se vidi nova ambalaža koja je kod nas tek stigla. Tako, ali to je bilo zanimljivo, jer onda recimo radeći za, kao influencer za Honor telefone, oni su slali mene tad, ja mislim, i Bogdana Bakaprasteta u London na promociju novog telefona. Ja tamo, kad sam već tamo, zakažem sastanak s ovim iz Millera. Ali to je izgledalo koje da njima banjavam, kao, svratit ću vam na sastanak, malo se dogovorim. I oni to jako cene kad im ti dođeš tamo uživo, kao, znaju koliko je problematika zbog vize i zbog svega toga. Pa sam onda sledeći put, pošto sam imao vizu, ono za 6 meseci, nažalost, samo za 6 meseci, ja kao, ću da idem 5 puta onda u London. I onda sam išao sledeći put da fotkam kako se Bad Company, ove drum and bassere na tom Hospitality at the Park festivalu i to mi je bilo Disneyland, ono sve drum and bass izdavačke kuće i svi drum and bass DJ-evi, ako dolazim na taj Hospital Record Stage i kao MCGQ, ono me pozdrava zbine, meni to veliko ime, ono kao, oh, big up for my man Edge from Serbia i kao, penje me na binu. Ono, svi živi, znači izvođači iz tog sveta, Disneyland, bukvalno. I ovaj posao sam isto slikao u ovome, podsjeti me, kako se zove grad, su odakle poteklo pola britanske scene. Liverpool. Ne, ovi drugi, odakle Massive Attack, odakle su oni, stav mi mozak, nema veze. Dobro, Birmingham. Je, nije ni to, kao nabraje, nema veze. Da nabrajam celu Premier Ligu, što se nema. Nema veze, stigu sam, vozio sam iz Zagreba 4 sata, tako da mi je oprošteno što se ne sećam, ali tamo sam dobacio sa fotkanjem. I ovaj, i tad sam isto, opet sam svratio kao u Miller, kao da im donesem neke nove videe i sadržaje, kao da prodiskutujemo vezano za to. I sad kao zanimljivo, baš sam prošle nedelje opet podneo zahtjev za novu vizu, jer idem da pratim ovaj DJ dvojac Beduini, što sam ih radio u Jordanu, to mi je bilo nestvarno iskustvo, fotkao sam ih u Jordanu ispred Petre, tamo gde se snimao Indiana Jones, ono čuveno turističko mesto, ali su zatvorili za nas na 4 sata celu tu Petru i ovaj, ja sam ih tamo fotkao i tamo sam se upoznao s njima i oni su odlepili na moj rad i sad su mi posle koliko prošle, mislim godinu ili dve od tada, zvali da ih fotkam na toj nekoj mini evropskoj turneji. Znači radić je, tu idemo za neki, ja mislim, 3 nedelje, Madrid, pa London, pa Barcelona, u Barceloni treba da im snimam video, tamo sam 5 dana, pa Pariz i onda ja mislim posle idemo, ja mislim u Švajcarsku ili tako negde, tako da fina turnejica. Jedino što je pakao što je svuda po jedan dan. No. Znaš, ali je lepa stvar kod toga, jer na svim ovim festivalima u Srbiji ti si fotograf koji reprezentuje festival.
ili event. I ti sad moraš da ostane tu u najboljem svetlu, znači u kom smislu, ne smiješ da staneš ispred DJ-a da ga slikaš, moraš uvijek da si obučen u crnom, ne smiješ pretrano se zadržavaš na bini, ne veze što drugi to rade, ti imaš pravila i moraš da ih poštuješ. Naprimjer, ako kažu ovi u briefu DJ-evi, ne smije da se slika sa desne strane, sa leve strane, ima milion tu faktora, ali kad dođeš kao sa izvođačima, ti si jedan od njih, ti si, ako njih dvoje, ako su oni dvojac, ti si treći izvođač, znači tu te svi goste, ko da si glavni tamo na tom eventu. I druga stvar, obično kad se rade ovako festivali ili eventovi, bilo gde da ti radiš za njih, to je za festival ili event, ti treba pošalješ ono proseku 100, 150, 200 fotki, ja kad radim za ove njima treba 5 fotki za večer i taj video traje više od 40 sekundi, ja ne radim za ostale u tom klubu, ja radim za njih, tako da tu ću možda imati vremena da spavam i malo da vidim nešto od tih gradova na toj turneji. Jednu stvar sam teo da te pitam, pošto u celom tom ludilu stvari kreću da se značajno usložnjavaju i dinamika počinje da raste onog trenutka kad dolazi korona. Kad dolazi? Korona. Meni je to ekstra prijelo. Žao mi je zbog svih ljudi koji su imali neke teskobe za vreme tog perioda i dosta ljudi, dosta se toga završilo sa smrtnim ishodom i sa problema s plućima i sve to i znam. Keva mi je lekar i pola familije su mi lekari, ja sam Crnovce, ja sam dobri sestra. Da, umetnik. I dobri sestra je tu negde oko lekara, pozdravim me ovom priliku. Milica kaže, pozdravim me, molim te, u podcastu. Ali generalno, meni je taj period prijao, jer sam se pre toga sam prihvatao, to je taj bio među period gde nisam, što se kaže, imao muda, da batalim stvari koje mi donose redovan keš i zbog kojih idem na svakodnevno na posao, jer sam mislio da je posao taj koji mi svakodnevno, na koji se svakodnevno ide, održava radne navike. Ja ako sad batalim to, ja ako krenem da ustajem u podne, ja šta će se onda desiti, on iskreno jako mi prija sad, jer kao mogu da ustanem u 6, mogu da ustanem kad god, nije se to desilo i dobro je što sam batalio sve te poslove na koje idem svakodnevno. Ali kad je bila korona, pre korone, meni je život bio u rasulu. Jer sam se bavio sa previše stvari, čak sam i kasnio sa dosta projekata i svime, ne iz namere da mi se ne radi, nego iz namere, uvek sam to imao, moram da ga uradim najbolje kako mogu, zbog sebe prvo. Znaš, čak i negde klijent da neće moći da skapira da li si ti to uradio sa pola mozga ili si ga zdudio ili šta već, ne, mene to ne zanima, moram da uradim da to valja. Ali kao, ako ti uriš da valja, ali si okasnio za rok, kod da bolje ga nisi ni uradio ili bolje si delegirao to nekom drugom. To sve pre korone, dosta sam imao problema s tim. Kako je došla korona, prvo što sam uradio, završio sam sve što sam imao, svoje fotke, tuđe fotke, poslove, ljudi koji su me čekali, ljudi drugarima koje sam fotografisao ovako iz jebancije u studiju, na ulici, sve sam popeglao, bukvalno, i svima sve dao i baš sam uživao u tom periodu. Znači i bilo je, ja sam u to vreme čak imao dosta posla, sam onda skapirao, posle sam morao da otvorim, jer sam se vratio dizajnerskom poslu. Do tad se od fotkanja žurki i festivala, ja sam to radio, ali iz hobija, i zarađivao sam ja tu fino, ali ne toliko dobro koliko danas. I ja sam umeđu vremenu, iz meseca u mesec, godinu u godinu, budem ime i širio sam se na toj generalno svetskoj sceni, ne samo domaći. Tako da suštine je ta da sam ja skapirao da ja bukvalno kad se završavala fiskalna godina u tom korona periodu, iako mene zove knjigovođa kao ti normalan, kao probit ćeš PDV. Znači, meni je ta godina bila jedna od boljih, 2020. Jer sam batalio fotkanje i izlaske, bavio sam se dizajnom najviše. I kao je ovo realno. I onda do te mere da sam posle kao otvorio sam i sestri firmu i razumeš sa šakom i zajedno. Tako da to je, taj period mi je bio jako, jako lep na neki način, ne mogu da se poželim. Period kad sam se naspavao, kad sam radio dosta i tog neko dizajnerskoj posle, kad sam skapirao kako zapravo, kad sam se nivelisao, razumeš, i zato je ljudima na primer čudno, jer ljudi koji me znaju, dešava se ti
Što je najgore, ono što kažu ljudi, sa najboljim prijateljima se ne vidiš možda po par godina, kad se vidiš samo nastaviš gde si prestao. I sad mene ljudi znaju iz tog perioda, ja, mi nikad neće poslati slike. Ono me vide i kao, nemoj, opali mi jednu sliku, pitanje kada će mi to poslati. A ja snimio fotke, odradio video, sat vremena bleli, otvorio laptop, završio sve, ljudi ne veruju, razumeš. To mi je dosta, kažem ti, ubrzalo mi je sam proces i sve iznivelisao sam se kako i treba raditi. A i dosta je tehnologija stigla. Što se kaže, sustigla me. Sad imam i brže kompjutere i bolju opremu i sve. Ja način na koji sam ja fotografisao ranije sa starom opremom je dosta zahtevao da ja ostanem u editu. Sad ja uspevam, sad uspevam da to uradim sa dosta manje cimanjem. Znaš, sad, na primjer, pofotkam ovi Illusions što sam fotkao u petak, znači završio sam slike njima za par sati, imao sam 3000 slika, meni bitno sam probao, ja sam skoro na eventu probao većinu slika, došao sam kući, imao sam uži izbor 300 slika i napravio sam najuži 180 i završio sam. I to nije sad kao, ako si ko razume u fotkanje, nije ono kao jedan preset, klik na sve slike, nego to je nightlife, svetlo je jako promenljivo i sad moraš da se prilagođavaš svakoj slici i da praviš ko iz početka da radiš. Ja bar tako radim. I završio sam za par sati te slike i onda spičio ovo za Zagreb i u Zagrebu je baš bilo dobro svetlo na ovoj žurci. Bukvalno sa Lightmanom se znam i on je jedan od boljih u Hrvatskoj. I bukvalno sve slike kad sam došao trebalo mi je 45 minuta da ih završim. Imao sam 1500 slika odande, 45 minuta završio te slike, znači workflow neviđeno brzo. Jer ono kao, bukvalno hoću što pre da odradim, što si ti rekao, nešto smo pričali kao hoću da završim, znaš kao legnem da spam, znam da sam završio posao. Znači to mi je samo suštini, to me drži taj drive. Ako gledam krevet mi je tu i kao ćao, send, web transfer, poslao sam vam svima, ono svi spavaju, nema veze, ja sam svoje završio i kao, koma, to je to. Neopisivo lepo osjećaj, znači bukvalno. Znači tebi je u suštini COVID služio da posložiš neke stvari. Da, bukvalno sve sam složio i u glavi i oko posla i oko svega, tako da to mi je bilo super. I dosta sam radio tada, bukvalno sam iznedrio, tad su krenuli da budu popularni cloud kitcheni. I onda sam radio, mislim da sam osmislio, dizajnirao oko 9 ili 10 cloud kitchena i zato tu u tom periodu 2 godine sam čak i vodio Instagrame za skoro 10 cloud kitchena sa ekipom. Tako da je bilo baš lep period. Da, ali jesmo, samo to je onaj moment gde suštinski restoran ne postoji, nego dakle, restoran je u kuhinju. Pa jedan je postojao i onda su rešili da ga šire dalje. I onda smo, znači, bukvalno ono, kompletan Instagram, izdizajniran sve, kao da restoran postoji. Mislim, tu je najveća zezancija, ti u jednom restoranu radiš 9 vrsta, fotografisan za 9 vrsta hrane. Razumeš, i sad na svakoj slici treba da deluje, da li italijanski, da li je, pa ono, ako je meksički restoran, pa drugarica donosi koja je radila s nama, pozdravim i nju ovom prilikom, Martina Snajka de Madre, znaju svi, ona donosi meksički, onaj sombrero, pa kao i donosimo, kao šta mogu još to više stvari da stavim tu, znači bukvalno praviš onaj flat lay i fotografišeš hranu, tako da sam se tu baš dosta ispraksovao i za tu vrstu fotografije. A na kraju dana svodi se uvek na to da moraš da odradiš te stvari, moraš da prođeš kroz to da bi mogao da, super je, pogledaš ti tutoriale, sve to u redu, ali dok ono, ti ne staviš, ne rasporediš, ne okineš, ne učeš to. Pazi, tačno, a ja imam neki svoj workflow, ja sam toliko u tim fluidan u tim svim programima i aplikacijama da mi dođe, ja kad bi napravio sad svoj neki tutorial ili neki masterclass, ja ga nikad ne bi radio kao što ostali radi, nego bi bukvalno skipovao sve. Ja sad doći tebe da naučim ono, kao, otvoriš ovde, evo, ovih 5 alata, to ti ne trebaju, zaboravi, ovih 4, to ti trebaju, ali ti ako imaš to, možda povežeš s ovim, ali ako imaš Canon aparat, onda je strava što možda eksportuješ ovako, preko QuickTime-a, ovde, video, da uradiš ovo, znači bukvalno bi shortcutove radio za sve. To mislim da bi mogo da unesem, to mi sad kao next step, next level inovacije, kao način na koji ja radim kad bi nekom preneo to sad dalje. Znaš, to kao, ako sam i dalje ono, što se kaže, aktuelan, to bi mogu sad da uredim, pada mi na pamet. Naprimer. Ali generalno, u svakoj novoj etapi se bavim nečim novim i to mi je baš, ono, to mi je drive, znaš. Kaži mi, prošlo je neko vreme, radio si svašta.
imao si taj period kad si uspeo malo da se smiriš, poslužiš, da se vratiš na neke stvari koje si pre toga radio, da vidiš šta hoćeš, šta nećeš. Sad si u nekim zrelim godinama proživljavaš tu četvrtu mladost. Da, četvrtu. Šta je tvoj neki plan za dalje? Konačno sam naučio da umem da delegiram i da radim u timu sa ljudima i to ono da mogu da se oslonim na druge. Jer sam uvek bio u fazonu, ma sve ću to ja sam i slično, ali to je teško i nemoguće. Sad eto, bar na fotografskom polju, baš sam danas imao sastanak za ovaj Hrvatski LMF festival i kao dogovorili smo tim od 5 ljudi koji će sve da budu moja ekipa, koji ću ja da vučem iz Beograda i Srbije, sad kao nisu to ljudi, sad ja kao dam oglas pa tražim fotografe. To su uglavnom saradnici moji i drugari pre svega sa kojima ja inače radim festivale i kojima ja delegiram dosta posla. Znači ja dosta posla uradim, ali dosta posla ne mogu da stignem da uradim i njima to sve prebacujem. Tako da sledeća možda faza je ono rad u timu. I to mi je super, tako da i kroz koronu sam dosta radio u timu, sad i moja devojka radi, bavi se marketingom i ona isto radi te Instagram ekida, kako zna, vezano sve za to Reels, ja ko znam, ako mogu da ti boostujem kao sa Instagrama post, ali kao ne u ads menadžeru, maher, razumeš, targetiranje i slične stvari, tako da se dopunjavamo super. I dosta smo brendova i evenata krenuli da radimo zajedno. Ja kao odradim fotografije, ona u real time-u im radi story, neki put uzme i kao ako je event, to je žurka u kolaboraciji dve organizacije, na primjer Hrvatska i Srpska, što je bilo skoro ovaj Footworks, ona kao s dva telefona snima story, kači, dizajnira, sve pakuje, pravi i posle se zna, ja dok sređujem slike, kad se vratimo, kaj bi ona odmah na V-transfer šalje svima sve što treba, da i ona može zasluži da spava, tako da smo se to lepo rasporedili za te neke stvari, tako da definitivno sledeća etapa je to neko mahom delegiranje i timski rad. Mislim, ja kao imam firmu i kao Deadline Design Studio i sestrina firma se zove Edge Media, gde zajedno radimo i sve, možda je sledeći korak da ja nekog zaposlim zapravo da radi za mene. Imao sam neki pokuše dizajnerku jednu koju smo radili i to se dobro pokazalo kad smo radili ove cloud kitchene i to je bilo sjajno, ali volio bi da delegiram. Jedino što je problematika, jer sad kao postoje u mom poslu postoje dve struje, ja sam krenuo da forsiram sebe kao lik i delo, znaš, a imaš sad ljude koji forsiraju firmu, na primjer, i sad gde je firma, to je ono kao entitet, znaš, možda se pojavi kogod na slikanju, možda, znaš, kao poslaćemo, stiže fotograf, stiže dizajner, stiže ovi, stiže, možda bude kogod. A ja sam jedan i ljudi očekuju da vide mene. I znaš, koji je ono down moment kad im ja, kažem, ja poslaću svog fotografa, ne, mi smo teli tebe, pa vidimo, ti imaš ovo na Instagramu, ovako, ali kako on slika, on zna ovako. I to je sad problematika, sad treba da naučim ono, znaš, kao da, kako da, da uzem da izdelegiram ljudima i da mogu da šaljem ljudi iz svog tima, a opet s druge strane svi hoće meni, to je najveća problematika, ali što se kaže, tako sam želeo, razumeš, od tih još momenata, meni je zapravo bio ultimativni cilj od tih momenata i tih stolica što sam ih dizajnirao i svega toga, ne samo da budem poznati dizajner stolica, nego da za cilj mi je bilo da sam ja kao, kada dođem kod nekog klijenta, da taj klijent meni ne govori šta ja da radim. On mi kaže šta hoće. Ja te njegove informacije uzmem, sažvaćem, razumeš, i dam mu ideju koju ni on nije video i on kaže, ovo je sjajno, ti uradi to i ne meša mi se u posao. I to sam dostigao i to mi se jako sviđa. Znači, meni se bukvalno u 99% slučajeva niko ne meša u posao, niko nema nikakve izmene, svi su ono, evo, dobri smo rukama, mi znamo, mi hoćemo to tvoje što ti radiš i to je to. A i ja se još ložim da radim to što radim i onda kao svi budu srećni u toj nekoj priči. Tako da to mi se ostvarilo i to sam jako srećan zbog toga, jer mi niko ne govori šta da radi, znaš, ceo život su mi ljudi... Da, malo je neskalabilno. Da, pazi, ljudi su mi ceo život govorili, znaš, kao, uradi ovako, ali retko ko ima čak i izmene, znaš, ja kad pošaljem, to je to, nema šta da se radi, jer uspem da sprovedem tu neku ideju u delu.
Tako da, ne znam šta mi je sledeće, možda im mogu da se oženim jednog dana i to, ali onda bi onda stvarno bi trebao da usporim, razumeš. A šta, šta tebe loži? Znači, šta je ono, kada bi mogao da biraš šta ćeš da radiš, evo pričao si sad kako će to izgledati sa tom turnejom, ovaj, 5 dana u Barceloni zvuči super, ovo ostalo po jedan dan ne baš tako sjajno, ali kao to deluje kao neki projektić koji zvuči jako lepo. Da, pa pazi, šta je još to što hoćeš da radiš? Meni je od uvek bila želja da ja vidim da odem na neku turneju s nekim DJ-em. Ja sam dosta, ne možeš zamisliti koji sam broj DJ-eva odbio, jer sam ja ono old school, ja sam, hoću band da pratim na turneji ili hoću da idem s nekim, neku muziku koju baš volim. Znaš, meni su dosta mahom cimali zbog moje vrste fotografije koje izgleda ono ludilo, sve gori, na nekom festivalu svi digli ruke, vatromet i slično. To uglavnom privlači EDM DJ-eva. Meni EDM muzika, ja na 5 koncerata dodam sa nekim EDM DJ-em, ja bih ga udavio na bini 6, razumeš, ne mogu slušam to. Meni mora malo nešto da ja mogu da čujem i dosta ljudi me, dosta DJ-eva iz tog sveta me je cimalo. Ovaj, kako se zove, nemam ništa loše protiv EDM muzike, da me razumeju ljudi, ali je tipski nastup. Nije tvoja muzika. Tipski nastup i sve isto dešava. Ja nemam ništa protiv, kad na primjer dođem, ja ne znam da li to više EDM, ali bilo je nekad ono, kao Stevie Aoki ili tako nešto, slikam ga na Zrću, sliku sam ga prošle godine 3. put i kao strava, wow, atraktivno. Ja čak i s njim, ono, čovjek je ono multimilioner, ono, kaprem njegov fotografa plaća, ne znam koliko i s njim se znam, ali ne bi mogo s tim čovjekom da idem na turneju i tu vrstu loženja bespotrebnog, znaš kao, ali recimo Beduin je gotivin što se tiče to muzike, ali ja generalno, meni je super moment. Ja čak sad nisam uspeo, ljudi ne znaju da sam ovaj vikend odradio ovaj junački posao, ja to nigde nisam stigao da kačim na storijima, možda ću uspem da okačim sad večeras ili sutra ujutru kao ajmo recap neki od vikenda, jer stvarno sam uradio ludu stvar, posle žurke, celu noć fotkanja, vozio za Zagreb i odradio event i slično, a kad si na turneji, to je puta 10. I meni je strava, ja sam se bukvalno izgradio kod svih ljudi koje poznajem i koje ne poznajem, si se malo smirio s putovanjima, a ja nemam te osjećaj, to je možda prerosto u neku obsesiju, ja kad sam duže od 2 nedelje u Beogradu, ja kriziram, ja moram negde da idem, ono, znaš, kao, otišao sam do Zagreba, super, milina, razumeš, volim da vozim, imam tu saradnju i sa Kijom i oni mi daju uvek nova vozila gde god da pičim, provozam, ono, Kiju, pofotkam, snimim i to, a generalno volim avion i volim da idem avionom i to mi je super, nekako mi je, relaksira me. Tako da putovanje mi je nekako, znaš, kao neko bi rekao, neki psihijatar, kao od nečeg bežim, razumeš, verovatno. Ali meni je super taj neki moment ovaj, konstantnog putovanja. To mi baš me relaksira, nekako da idem non stop svuda. A i kao, iako ne kačem toliko koliko bi trebalo i ono ljudi mi kažu treba da pričaš na storijima, trebamo, mislim probat ću kao ajde na toj turneji jer je vezano, pa kao ajde probam da pričam u telefon i da najavim nešto i sve to kačit ću ja iz svakog od tih gradova, ali isto tako vrlo lako može se desiti da ne kačem ništa, razumeš, i to je koliko je dobro, toliko i loše, moću više se fokusira malo da vidim tamo nešto, iako sam svuda u tim svim gradovima već bio, ali generalno skontaću, mislim da ću to skontati kad budem ušao u avion za Madrid i kao, ok, ajde skontamo šta, ili ću da snimim taj prvi story tu, kao, krenuli smo turneja ovo, ono, ili neću snimim ništa, razumiješ, nego ću samo da kačim postove, jer nezgodno je isto na Instagramu, znaš, kao, ako nisi festival, a kačiš slike sa žurki, što bi to neko lajkovo, koga briga, ja sam nekog uspeo da naviknem ljude, ono, da imam i dobar feedback što se tiče festivala koje kačim, ali meni tu glavni drive, na primjer ti si gazda festivala, treba slikam festival, nije meni drive da ti ja napravim što bolje slike, naravno da jeste, meni je još veći drive da ja hoću da meni ta slika bude dostojna mog Instagrama, da kažem ja, hoću da okačem sliku da je prštalo, da izgleda sve ludilo i da neka neviđena slika s festivala, ako se to meni ne sviđa, ako super, ja sam ti sredio slike, ti si odušen, platio si me kao, brate, meni se ovog nekačine, kod mene na Instagram ne sviđa mi se, to je meni, to je možda ta neki dečački drive da ja hoću da napravim tu neku što bolju fotku. Osim fotkanja i festivala i muzike i putovanja i svega, nešto od ovog posla kome si se možda malo vratio u koroni, stvari o kojima razmišljaš, je li ima toga uopšte? E, ima toga uvek, tog nekog dizajna. Sad, i dalje devojke, ja držimo, radimo neke Instagrame, tako da, grafički dizajn, oni sad,
sad malo je izanđelo sad više da praviš layout za Instagram, sad više niko ne zna šta je najbolje za Instagram. E, treba slika da deluje kao da je slika, ti treba da slikaš profi, ali da deluje kao da je slikano kao sliko sam i onako. Neobavezno telefonom. Neobavezno telefonom, okej, okay, onda slike neobavezno telefonom. Ali da se razumemo, ako ste neki ozbiljan brand, bilo koji, ti moraš da imaš profi slike i taj neki kao, pa sad već minimalistički grafički dizajn da ti to izgleda kako treba. Znaš, uopšte ozbiljni brendovi ne treba se ograničavaju da li će to, to jest ljudi koji rade marketing za ozbiljne brendovi ne treba se ograničavaju da li će to neko da lajku ili neće, oni imaju budžete, Power Reach svima, oni imaju budžete, to se boostuje i to dolazi do cijene grupe, ti praktično plaćaš reklamu, da ne bi snimao reklamu za televiziju, za TV, ti njima snimaš taj oblik reklame koje 1000 puta jeftiniji nego da si snimio neku televizijsku reklamu. Sad radimo za jedan spa centar i sad bukvalno stavi na papir koliko košta ti snimiš reklamu za spa centar, neku sa modelima i sve i da okačiš na i da ti piče na TV u nekom prime time-u. I opet, da li je to dotaklo tvoju cijenu grupu? Vam u ads manager i udri. Razumeš, on doći je do ljudi koji treba da dođe. Ja, par kilometara u krug i... Na primjer. To je najjednostavnije, ono i u principu gotovo uvek radi. Da, nema dvoumljenja. Mislim, ko danas što smo rekli ovima za LMF festival, oni su imali problema, jer kao to je prvi festival u Hrvatskoj koji ima sad 4 stage i prošle godine kad su radili tamo na onom jezeru Jarunu, imali su naš kakav line-up, ono Mark Knight vrti u 5 popodne. Znaš, kreće festival u 4 popodne i traje do 4 ujutru. I sad problematika, trebaju fotke s festivala, ali masa se skupi u ponoć. Znaš, ko bio Mark Knight, ono vrteo u 5 popodne, nema nikoga. Njima je uspeo festival i sve, i došlo je milijardu ljudi njima, ali u ponoć i ostanu do 4 ujutru. I sad kao, ajde vi napravite lepo paralelni festival, da nazovete, razumeš, imate logo i sve više user friendly, pošto Mark Knight se razumemo, znaš kao ciljna grupa, ono koji su njega slušali, sad ljudi imaju 45 plus kad je on harao scenom, on je dalje ono kultno ime, ali tad je bio popularan ono pre 10 godina i više. I sad, ajde vi kao targetirajte ljude koji žive blizu Jaruna, roditelji sa decom koji su išli na rave, ono sve uska ciljna grupa i napraviš im ono kao dođite na Mark Knight, lupam, ne vrati on na sad. Matine, na matine. Da, na matine. I ti napuniš u tom momentu sa tim ljudima, razumeš, to je, to tako zapravo treba raditi. Mislim, dali smo im predlog, ne znam da li će da ispoštuju, ali to je meni kao fotografu posle problem, jer kao znaju svi, znači kao ono i ptice na grani znaju kad vidiš da postoje samo portreti DJ-eva da nema mase, razumeš, to je podrazumevo. Dobro. Hvala ti prvo što si došao. Hvala tebi na pozivu. Suludoj organizaciji. Hvala ti što si podelio priču, jer iako ne verujem da ima mnogo ljudi koji imaju tu količinu energije koju ti imaš da mogu ovo da isprate. Hvala, iako idem sad direkt u krevet posle ovoga. Hvala. Dobro, zaslužio si. Verujem da će mnogim nekim mladim ili ne tako mladim ljudima koji imaju razmišljanja koja se dotiču sa svim ovim da pokaže da može. Ako si dovoljno uporan i posvećen i ako ti je dovoljno stalo, možeš da napraviš nešto zaista sjajno. Ti si stvarno uradio mnogo lepih i važnih stvari u prethodnom periodu i izložbe koje si pravio i te slike su završile na nekim super mestima kod nekih super ljudi, a kad znaš da iza toga stoji jedan jako dobar cilj, to onda ima posebnu težinu. I pogotovo što te sve slike sa tih izložbi su krenule neobavezno. To je možda poruka koju bi poslao svima svim, što se rekao, mladim ljudima koji bi da se bave nečim. Uglavnom će možda taj neki posao kojima ćete se primarno baviti doći iz nekog hobija. Znaš, kao nešto radiš dok radiš nešto drugo. Znaš, ja sam uvek na tim putovanjima dok sam radio nešto drugo, ja sam uvek slikao portrete ljudi na ulici, to bar nije teško. Znaš, kao tu kulturu nemam u Srbiji što bi ja slikao nekog, znaš, kao na ulici u Srbiji, ali ti kad odeš na neki Nepal ili, znaš, kao na Sejšele ili tako negde, i ono kao, ljudi su ti zanimljivi, svi hoće da se slikaju na ulici, svi su srećni i nasmejani, ti ono, kao, ćao, zdravo, pozdraviš se, nasmeješ se, kao, mogu te slika, može, sve super. Napravio sam čak i Instagram page
Ovaj, znaš kako je zeznuto danas napraviti ime, kuda su svi rezervisali sva imena, kao peopleoftheworld.jpg, ali ne JPG, nego JPEG. Razumeš, to može, to sam uspeo da napravim. I sad kao, kako krenuti Instagram sad od nule, kako kačiti prvu fotku bez pratilaca i sve to. Tako da možda krenem da kačim taj moment sa People of the World, kad već nisam pravio godine izlužbu, bit će sledeći februar definitivno, ali ono što je bitno da je meni taj moment sa fotografisanjem ljudi iz sveta nastao sasvim spontano. U ostalom, ljudi ako premotaju, odsud pogledaju ovo ili poslušaju još jednom, ili su već to skapirali, da većinu stvari kojima se bavim najviše danas, da su nastale dok sam se bavio nečim drugim, što sam mislio da će mi biti prevashodno zanimanje, pa je krenulo da malo jenjava. A i tekako mi sve to koristi dan danas, ono, uspijem da iskombinujem. Danas mi pokazivali render za taj festival, aha, gde je ovo rađeno, kao u 3D Maxu, šta je ovde, sve, znaš, sve, stručan si za svako polje gde te pozovu da pričaš, tako da. Pa ono, čak i ako nisi dovoljno stručan, dovoljno si stručan da razumeš. Tako je, i to. I onda možeš da budeš deo razgovora, upravo. Nisi neko sa strane. Super je ovo ispalo za jednog mađioničara. Da, da, da. Hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala vama što ste nas slušali, to bi bilo to za ovu nedelju, komentare ostavite na YouTube-u, a mi se vidimo ponovo naredne nedelje.